Pa pomaže Bog, dobri moji, dobrodošli u četvrtu epizodu 313 podcasta. Moje ime je Aleksandar, a naš i vaš današnji gost je Filip Gačić, putosranje. To je zato što putuje i sere, da skratim odmah priču, pošto svi pitaju zašto putosranje. A mi ga od milošte zovemo Čile. Čile, dobrodošao. Bolje te naša. Hvala, brate, što si došao, si izdvojio vreme. Znam da si, da imaš problema sa leđima, nešto stenješ mi zadnjih par dana. Muka živa, brate. Treba se da budeš treći, brate, da ono, otrojčimo, ja se te odigram tri prsta, ti dođeš, ali jebi ga, četvrti si. Jeste, brate, izvini što sam te ispalio prošli put, desila se strašna nesreća, nezgoda, presekla me leđa, nisu u krstima kao ono što sve inače. Nego pod plećku. Nego, brate, u sred ovde taj torak. Ti nije neki bugarin zabio nož, brate. Plečke. Pa kao da sam bio, ali nisam bio u Bugarskoj, ima 7 godina, brate. Možda su se infiltrirali. Možda mora da odiš. To samo na tenku. Treba da odemo realno do Sofije, da tamo do moštiju. A možemo ako kupiš tenka umjesto Audija, idemo u Bugarsku, idemo gde god hoćeš. Brate, pričao sam, krenuli smo u stvari da pričamo neobavezno i ti si mi dao neki predlog za uvodnu špicu, za muziku. Pa da, brate, ima neki batica, staro jebate, ima 10-15 godina kad je to okačeno na YouTube. Kao, brate, neki akustična varijanta, spremte četnici. Daj mi, brate, molim te telefon samo da... A nije na električnoj gitari, ono da ga... Brate, u stvari, da li je na električnoj, pa da ga jebe, drugi. Dva telefona. Pa jebi ga, znaš kako ide. Ti bar možeš da me razumeš, ti si čovjek od poslova i od svega, brate. Batica je ukombinovao kao, ne, mislim, ne razumijem se ja mnogo u tu muziku, nikakvu, ali ajde sad malo samo da mu ga damo... Sad će da krenu. Može. A? Kome da platimo za autorska prava? Nađi ga, brate, na YouTube-u, brate, klip se zove Četinar. Samo Četinar, kucaš, izađe neki čupavi Metallica, brate, lik za muđi ili facu. Možda nam snimi nešto... Metallica Četnik, pazi. Zanimljiva kombinacija, ali oto, lik se iscimo i ono, lepo zvuči ovo. Ja ga puštam u kolima, samo ću napraviti lupovat ću ga, pošto 2 minuta samo ovo traje, da mi traje jedno 42 minuta i ono... Laganice samo. Muzika za kola, brate, šta. Za masažu, ono, znaš kad puste onim... Može za što hoćeš, može i ono pred, ono, za predigru. A znaš koja mi ideja, pričao sam ti za intro, znači ovaj logo smo napravili sad, dve trojke okrenute jedna ka drugoj i ova crtica između, to je broj 1. E sad, kad gledaš iz ptičje perspektive, to simbolizuje dve osobe kako razgovaraju, ovako ja i ti kad bi se ovako nalaktili ovde i ja i ti razgovaramo i onda hoću da krenu, da su one odvojene jedno od druge, okrenute i kao oni nešto pričaju, maš rukama i polako se okreću jedna kao drugo i tu kliknu s pričom i kreću. Skontali se u principu, znači bili smo, ja sam bio drugosrbijanac i ti si me onda preobraćio. Ne, nego pričali smo u prazno i ti i ja, znaš, a onda smo se okrenuli jedna kao drugom i to je u stvari razgovor. Ili smo možda jednostavno pričali o nekim stvarima, ti si pričao nečemu što ja ne znam, a ja sam pričao nešto ti ne znaš, pa smo onda kao podijeli znanje. Ili to, ili simbolizuje unutrašnji monolog naš, razumeš, i onda smo mi seli u čašicu rakije koju ti sad nećeš da piješ. Ja donio ovde rakije, ima kako hoćeš, kogoda dođe, niko neće da pije. Verujem, dobra ti je rakija, ali šta će, propisi su propisi, vozim. Ideš posle za Beograd? Idem posle za Beograd, sutra Roksić, Žurkica, humanitarna, skupljamo neke pare za narod na Kosmetu i tako. Šta ste prošli put kupili više od tih para? Pa, brate, to smo udružili sa još nekim donacijama, nismo sve od tih para jeli, skupili smo oko 750 evra za 2 žurke. Samo po sistemu ubaciš 1000 dinara, ja pustim pesmu. Ali naravno ne pustim ti Dina Merlina ili ne znam, Bubu Korelija, nego ono nešto što je u tom nekom konceptu. Uglavnom su tu išle nacionalistički. Ako dođe zna koji je koncept. To je nacionalistički roks bio jedan dobar. Šta je to Riblja čorba? Koji je nacionalistički? Pa više, brate, Danica Crnogorčić i ovaj Četina što sam ti malo prepuštao. Pa ništa, skupili smo te pare, združili sa ostalim donacijama i tu se skupilo nekde oko 10.000 evra gde smo kupili traktor jednoj porodici iz Kosovske Mitrovice. Oni su, priča nam je čovek sad, slagaćete. Negde dole južnije su bili, međutim, preselili su se jebi kad se sve što je dešavalo tako.
preselili su se gore u Mitrovicu i sada žive, jeli, tu. Čovjek ima 11 djece, čovjek, žena. Svaka znači, čast. Najstariji ima, čini mi se, 19 godina. To je bilo, ja mislim, u proleće, ove prošle, 2023. smo išli. Ova, eto, tad je imao 19 godina, taj najstariji, najmlađe beba. Tako da, svaka svi čast, brate, mislim, svi... ja sam upoznan sa tim tvojim radom i znam da odlazite dole, u, da imate tu tradiciju već duži niz godina da za Vaskrs idete dole, da, tako da odnesete neku pomoć našim porodicama, tako da bili smo ja i ti zajedno par puta. Ljudi to mogu da pogledaju na mom YouTube kanalu, mogu da pogledaju kod tebe na Instagramu, naravno, ako ih zanima. A si razmišljao neku turu dole da organizuješ? Pa pazi, prvo sam bio u fazonu, brate, neću, jer kao previše, prevelika je to odgovornost. Jer opet vodiš ti ljude koje ne poznaješ, znaš, ima tu ljudi koji su ostali, ja verujem da su svi tu na mjestu. I većina do sada ljudi koji su išli sa mnom nije bilo nikakvih nekih većih problema. Ali opet, znaš, velika odgovornost i kad vodiš 30-40-50 ljudi u Dečane. Znaš, u redu je da vodiš negde na žurku, vodiš na planinu pa se napijemo, pa i šta god da se desi, ne može tu nešto preterano. Ali, brate, na Kosmet jednostavno moraju ljudi malo da povedu računa o svom ponašanju. Ne, jeli, ne može. I sad ti si tu odgovoran, ti si lik koji si ih okupio, ti si lik koji si ih doveo, ako jedan napravi nešto, ti si odgovoran. Znaš. I onda sam bežao od te odgovornosti jer nije lako to održati. Znaš. Ali manja grupa neka, da... Pa evo, sad već više planiram, gledam u tom pravcu. Tako da... Verovatno da će biti nekakva tura ove godine na Kosmet preko Čiče i Putu Sranja, a vidjet ćemo kako i šta. Možda baš i ovu pomoć koju sad budemo skupljali preko tih tura odnesemo da možemo. Jeli, pošto sve ovo, mislim, nije poenta da mi sada hvalimo jeli, ko je koliko skupio para i kome je šta dao da bi nahranili ego. Što bi sigurno mnogi protumačili tako. Vidi, protumače to, uvek ljudi sve, tako je, sve tako mogu je. Da protumače i treba čovjek, kako oni hoće. Mislim, ne treba se tako jeli, hvaliti tim stvarima, međutim, ako to javno ne objaviš, navlačiš sumnju na sebe gdje su završile te pare, šta se uradilo, da li su završile u pravim rukama, da. Znaš, jer znamo obojica priče, jeli, kako su neki ljudi jeli, dobijali. Ako objaviš, što si objavio, hvališ se. Ako ne objaviš, što nisi objavio, gdje su pare? Upravo to. I onda sam bio u fazonu, daj, brate, bolje da budem u glavama ljudi egocentričan debil, nego da budem prevarant koji je uzeo pare od... A drugo je omasovi što vide ljudi pa hoće da pomognu. Dosta puta ljudi ne znaju šta se dešava i zašto se skuplja novac. Upravo to. I prosto ovako ljudi se jave koji nemaju, ono, neće ni da idu s tobom na putovanje, putosranje, da. Neće ni na Roksić, ali brate, hoće da uplate pare. Šta je problem? Tako je, dosta ljudi se javilo, baš, eto, sad žurka je preko sutra i mnogi su javili kao brate, ili ima neki račun da uplatimo, ja ne mogu da dođem na žurku, ne živim u Beogradu, neću da dođem na žurku, ali hoću da uplatim pare za to. I onda, brate, znaš, tako da ima ljudi koji hoće da pomognu i to je do jaja. Ništa objavi kad bude to, kad se bude išlo, pa možda pa se hoće, organizamo. Mislim, još uvek je sve u fazi osmišljanja, jel? Da vidimo prvo šta, kako, kad bi se išlo. Gdje bi se išlo, tamo vamo, znaš, da se to sve sprovede, mada znaš sam kako je sa Kosmetom, ne možeš da planiraš ti sad za 5 mjeseci šta će biti, ne znaš šta će biti za mjesec dana. Šta se sve izdešavalo kad smo raditi posljednji put? Brate, u zadnje dve godine. Kad smo raditi posljednji put bili, brate, šta se sve izdešavalo? Strašno. To, kao neke normalne situacije, manje više, to ono... Strašne stvari, brate. Strašne stvari, nema šta. Mislim, proces izdaje Kosmeta, mislim, to ti jeli, podlačiš uvijek, ali treba pomenuti, podsjetiti ljude, se, brate, ubrzava ono, u posljednje vreme, baš. Pa, dosta su to nešto razvlačili, mislim da sad mora da se reši. Razvlačili su, da im neko stao, znaš, na glavu, ono, da im diše za vratom. Aj, brate, više, kao nema smisla. Kao burazeru, tu si, koliko je ovaj već 10, 12, 13 godina, koliko je, ne znam koliko nas jaše već, ono, kad je došlo 11. Isti kura, znači on nas jaše, brate, masu već ovde i ono, očigledno da su mu ljudi rekli, druže, ono, jašeš 12 godina, nisi radio, rešavaj. Ono, osnovno što si došao, brate. Rešavaj. Tako da, da. No, dobro, šta ćemo, mi smo tu, brate, da... Mi se borimo, da brate, odlazimo nema... dole, da očuvamo, brate... I to treba podvući, znači, narod
se ko smeta nije odrekao. Ako je državni vrh ili jedan pojedinac, svi znamo ne mogu koji... ni s tim da se složim s tobom, ali tu već sad ulazim u neku temu politike okay. koja naravno, ništa nećemo postignemo. Imao sam skoro konverzaciju sa ljudima s Kosmeta, sa severa. Ja sam rekao ko sam ja da se borim za to dole kad ste vi prvi prestali da se borite i pristali na neke stvari, zažmurili na neke stvari... To je vaš izbor. Yes. A ne ja iz Kraljeva moram da ugrožavam svoju egzistenciju da bi upirao prstom u nekog i pričao o nekim stvarima, a vi prvi to ne radite. Jeste. I onda šta, znači, teška što ja da ispadnem budala uvijek, što ja da ispadnem grbav i ti, a ne... Teška su to vremena, mislim ovo sad, gde živimo teška vremena, znaš, gde su ljudi i koji žive dole, koji žive ovde, i uslovljeni su, i izmanipulisani su. Ne, ja razumem sve to, sve, okej. Okay. 1001 faktor je tu da bi mi sad olako tek tako rekli, e, ovi su ovaki, ovi su onaki, ali... Pri to imaš ljude koji nemaju dodira s tim dole i u fazonu su, brate, koga jebe, ajde, nemojte da smarate više. E, pa to je moj tvoj posao, brate, da napravimo da ti ljudi koji ne znaju, bar saznaju šta se dešava, jednom, kako brate. Ide, brate, šta se dole zapravo dešava, da odu, da vide, brate, sami ako hoće. Da mi to malo guramo, jer jeli, nisam još video nešto mnogo ovih poznatih influencera, poznatih ličnosti, da se bave sličnim stvarima, niti da pričaju o Kosmetu, niti da idu dole, niti ne znam šta. Mislim, sigurno da ima nekih pojedinaca, ali to retko se dešava. Tako da to je na nama. Da te ljude koji ne znaju, malo edukujemo, ako baš neće da ode ili možda ne može da ode, da mu damo način, jeli, da može jeli, da donira, da doprinese, eto, bar nešto. To svakako da znači ljudima dole. To je jedini vetar u leđa trenutno koji oni imaju. De facto da je to tako i da i kad bi to prestalo i kad bi mi okrenuli još leđa... To je kraj. To je kraj. A to ne sme da se dogodi. Pa neće se dogoditi. Mislim... Mi se trudimo da se ne dogodi, opet nije sve na nama, ajde ti smo sita riba, svako radi šta je do njega, mislim. Svi da damo mislim da svoje dolaze neki generacije koje malo više imaju svest o tome. Nekako smo mi, ja imam utisak da smo posle ono bombardovanja i kad je došla ta smena vlasti, 5. oktobar, nekako 10 godina bili ono lobotomija i kao... Znali smo šta se desilo, šta se dešava, nismo znali i gledali smo kao, nekako je tad bilo to ushićenje kao za prijem u Europsku uniju najveće. I sad kad smo shvatili u stvari da je jeba, da je kao ono, ajde, tad je bilo, isporučite Ratka Mladića, Radovana Karadžića i tako dalje, posle uvek je, i onda se vrti to u krug, sad je priča, ako ne rešite Kosovo, nema Europske unije, u Europsku uniju i propala, ti shvatiš sad, onda da je to... Dobro. Jeste, to si u pravu. Nisam uopšte gledao u tom pravcu. Mislim, ja sam i mlađi malo, pa u tom periodu nisam se ni bavio time. Jel, igrao sam igrice, bio sam u srednjoj ili osnovno još školi. Pa nisam se ni ja bavio, to, ali tako sam uopšte nisam ni zakačio to, nisam ni ispratio, znaš, ne gledaš ti, ne posmatraš politiku kad si dete, ne zanima te jednostavno. I onda nisam, ali eto, interesantno što si to pomenuo, jer u pravu si. Da, sad kad razmislim malo, ono, kad se vratim, da. Ali ti u tom trenutku kad si dete, brate, ti nemaš pojma. Da, i nakon toga su se vlasti promenila na kontu toga što je ovo bilo zanemareno i onda na toj desnoj ideji, toj nacionalističkoj ideji se promenila vlast opet sa našom zabludom da će nešto da se promeni po tom pitanju. U stvari je samo bilo kuvanje žabe. Očigledno kraju... ista igranka se vrti u krug i nažalost ne prestaje. Evo, to smo vidjeli sad i sa ovim izborima i, mislim, ne bih da idemo u tom pravcu sad izbori, ovo, ono, politika. Ne, ja sam politika, bojkotovo, brate, ali, tako da... Ali činjenica je da se ništa nije promenilo, da su sistemi manipulacije apsolutno ostali isti i da, nažalost, narod konstantno pada na iste fore. A i centar moći koji odlučuje o tome nije u Beogradu, nego mnogo je, više i mnogo tako dalje. Tako i, namjesnik je u Beogradu, ali... Ne možemo mu ništa. Ovi što njemu... Da, ne možemo mi... Dok ne dođe neko veći, jači da ih... Pa da. Ali ne treba gubiti nadu, znaš. Ljudi gledaju kao, znaš... Beznadežno je, ovo sve propada, ljudi su postali retardirani, Amerika upravlja ovo, ono, ok, ne, brate, samo, ali... Samo, izvini što te prekne, samo ne treba gubiti nadu, ne gubimo nadu, ja samo hoću da se zna
čije je, šta je, ko je tu vekovima, čije su svetinje i da se to sačuva. A či ako su i Dečani mogli da preguraju šta se sve izdešavalo od kad su oni sagrađeni i bili su opustošeni milion puta i sveštenstvo ubijano i proterivano i opet pa velika se oba jedna, pa velika se oba druga, pa smo se opet vratili, opet je tako to. Tako je, tako je. Zato kažem, mislim, jedan od uzroka ovog ponašanja današnjeg prosječnog čoveka je dovoljno nepoznavanje istorije. Generalno istorija, ali i istorije našeg naroda konkretno. Jer mi kad bismo znali šta smo sve prošli, šta je naš narod prošao, ali ajde možemo da pričamo i o nekim drugim narodima i generalno o istoriji. Kakvi događaji su se dešavali, šta se sve dešavalo i opet su ljudi opstajali, preživljavali. Izvini, brate, moram malo da suni malo, vitaminski brate. Antioksidant pročistim. Neću rakiju, brate, šta ti kažem? Užičku smokčinu, brate, iz plućnog krila. Pazi, šta sam rekao za istoriju. Gde si stao, za istoriju? Da. Ljudi danas smatraju da su ovo najteža vremena kojima mi živimo. To ćemo posle da se dohvatimo toga. Brate, to je samo nepoznavanje istorije. Zapravo je obrnuto, ovo su najlakša vremena u kojima je ikada čovečanstvo bilo, možda nekad pre 700 milijardi godina, ono sad kad su bili vanzemaljci, one sad priče, kad su imali tehnologije, antigravitacije, pravili piramide i te neke priče, možda su tada bili, živjeli možda bolje, ali eto kako su i oni završili. Ako su. Tako da nemojte se lešiti, ali ajde posjećemo malo detaljnije. A dobro, mi smo sitni tu, gledamo sa stanovištva zadnjih 20-30 godina. E pa, to je problem. A nismo problem. Naučeni da gledamo neku širu sliku i ja uvek kažem, ono, znaš, naše je da odlazimo dole, da prenesemo dalje, pa naravno, doći će jednom situacija naravno da se promeni. Kao što je ona priča, dobro, bila 911. poseta sultana Kosmetu, dočekuje ga ne znam koliko, 300-400 hiljada ljudi dole, nije toliko, ali na Gazimestanu kažu bilo možda i 100 hiljada ljudi ga je sačekalo, već 1912. prvi Balkanski Kurčina. Rat, oslobođeno Kosovo, ušla srpska vojska. Da, ja nisam znao to za sultana, ali mislim... Ne, ima i slika, baš na Gazimestanu je dolazio ono do Muratovo turbe i šta je već sve... Tu i onda tu je bio skup neki. Ma da, neki, iskurčili se Turci, onda Srbi iskurčili. Eto ti, brate. Zglajznuli, tako 12, da. Pa 13. šta se desilo? Pa dođeš u 14. Bugari mene zaboli leđa. 13. Je, brate, Bugari, evo još me bole leđa, brate, od toga šta se... I onda 14. bezlazna situacija. Zamisli da ti sad dođeš u tu situaciju 15. Da se cela vojska i vojno sposobno stanovništvo povuče zemlje. Zemlje, da. Pritom 2/3 da ih u tom povlačenju premine, pogine. Kako ti, ali opet, brate... I dalje ljudi, znaš, sad, i dalje smatraju da su ovo najteža vremena. Kako, brate? Kako? Pročitaj samo jednu knjigu. Znači, ne treba znaš da si doktor istorije. Samo jednu knjigu na bilo koju tematiku, bilo kog rata. Istorijsku, što bi rekao. Istorijsku, brate. Znači, bilo šta. Pa čak, eto, pre 30 godina smo imali nevjerovatno teže situacije nego sada, a da ne pričamo pre 100 godina... Pre 200 godina, kad smo bili 300 godina pred Turcima, mislim, šta se sve dešavalo, brate. Da ne pričamo o mislim, aj sad, kad sad smo već načeli ovu temu, zagazili smo sa istorijom. Ma udario si ga, brate, jako. Brate. Uleteo si klizeći s dve noge. Pa volim, brate, tu istoriju. Istorija je učiteljica. Učiteljica života, brate. Jer se svi događaji ponavljaju. Svi ti ciklusi, sve te neke glavne stvari se ponavljaju. Evo ti recimo... Sad ulazimo ono, pa kad je Matrix, brate. Primer. Kad smo u Matrixu. Da, dobro. Doći ćemo do Matrixa, da. I do falsifikovanja istorije, do onoga i tih nekih priča. Ali, evo recimo, primer konkretan. Imali smo pre 3 ili 4 godine. Brate, kad je bila jebena korona, više ne... Brate, 4 godine. Ne znam, zaista 4 godine prošlo toga. Eto, pre 4 godine... Počelo je pre 4 godine, smo imali, navodno, najveću pošast ovoga sveta. Nikad se ništa nije desilo. A svaki čovek koji je bar malo istorije gledao video, brate, zna da se desila još jedna mnogo veća, odnosno najveća u istoriji zabeleženoj pošast, odnosno crna smrt, kuga, pandemija ili epidemija, pandemija je sada... Beše Špance najviše satrla kuga. Termir? A? Beše Špance najviše satrla. Ne, to je, brate, ova španska groznica. Crna smrt... je bila 14. veku, brate, za vreme cara Dušana, car Dušan je išao na Hilandar zbog toga, da.
Dve trećine stanovnika Evrope, tada nama poznatog sveta, znaš, kao Evropa i Azija, to je nama bio poznati svet, jer nije bilo sa Amerikom ovoga kontakta, dve trećine ljudi je pomrlo. E, to je prava epidemija i mi smo to već prošli. A šta je poenta ove priče? Pa šta mislite, da li su tada ljudi mislili da je smak sveta? Normalno da jesu, brate. Ko burazum umire mi svaki drugi lik koga sam vidio. Pa ne, oni su bili to, Bog je ljut, brate, i da. Ima razloga. Ali, svi, ali problem je što svaki narod svoje vreme koncipira kao poslednje. Jer ti sada, brate, imaš priče, sad su baš popularne priče, kako je ovo sada priprema za strašni sud, kako se satanizam, dosta se pominje ta reč satanizam, kako se to podiglo, kako su sada sve sektaši, kako se đavo krenuo i ovo je smak svijeta. A čekaj, brate, pre, eto, koliko, 700 godina se desilo nešto 100 puta gore i ti ljudi su sigurno isto to mislili. I sad, znači, poenta priče, svakome je svoja muka najteža. I svako svoje vreme koncipira kao najgore, kao poslednje i kao svima je loše. Ali ono što je razlika u odnosu na taj period je samo medije, informacije i ta slika koju mi sad imamo u odnosu na tog seljaka koji je živo, brate, u brdu. Ne u 14. veku, nego pre 50 godina. Šta je moj djeda znao gore u brdu? Znači, tu si, čuvaš stoku. Ako imaš kakvu stoku... Znao je ono što je trebao da zna, Znao je da opstane, ali nije ni razmišljao, zamisli on da se bavi time izborima u Americi, brate, niti. Zato što je bilo puko preživljavanje i bila je sirotinja. I onda ti si okrenut opstanku, a sad mi se bavimo ovim pričama zato što živimo lepo. Dokon. Zamisli si na njivi ceo dan, brate, kad bi ti znao sad da li je... Dokon, čovek, brate. Nerad ubija, ja sam to govorio. I podlačim ljudima, ali ovi, brate, ovi šljakeri što rade za valjda male pare i to, su isfrustrirani time što rade, nezadovoljni su svojim životima i sad oni kad god ja javno pričam o tome kako nerad ubija, kako ljudi moraju da rade da bi uopšte imali suštinu, ono, da bi bio ispunjen, oni mene pljuju, jeli, kao, brate, lako je tebi, nasledio si pare, dao ti je Vučić pare da putuješ, pa kao, lako je tebi, brate, napadaš opoziciju i drugo srbijance, ti si ovo, ono. Tako da, vrate, ono, jebi ga. Sad sam malo oduto, ne znam šta smo, ali... Sad ću ja te vratim, brate. Vratim te ko pisaću mašinu. Da, brate, razlika između crne kuge, crne smrti, odnosno kuge, i korone je, brate, što je ova bila realna opasnost, crna kuga. Da su ljudi stvarno umirali. A ovdje je bila... Ovo je bilo plašenje. Ovo je bila, brate, priča. Ovo je bila imaginarna opasnost. E, to je razlika između ovog i onog vremena, gde su ljudi se tada plašili realnih opasnosti, znači izbije rat, to je realna opasnost, glad, kuga, to su realne opasnosti, a mi sada se plašimo stvari koje su u našim glavama, brate, naš. A neko ih je tu stavio. Dobro, to je ona kontrola putem straha, ali mislim da smo sad, evo, posle te 4 godine od korone toliko sluđeni i toliko informacija i toliko se stvari izdešalo da više ništa nas ne iznenađuje, znaš. Pominju ono kao, sad gure to ja na Twitteru sam, pa znaš, kao vanzemaljci, ne znam, ono bilo, kako krenu gleda, sam, brate, ono, svi su u fazonu, koga boli kurac. Bol nas kurac. Kao, nek dođu sisce. Koga boli kurac. Nek dođu sisce. Znaš, kao, više nikog ništa ne iznenađuje, ono. Pa ne znam da li je to dobro ili loše. Ne znam, ja, ali mislim da je loše, zato što onda ne primećuješ i ono što se stvarno će da se desi, ti ćeš biti, to ti je ono ko ona malika priča, ide vuk, 100 puta ide vuk i stvarno kad je došao vuk, kao, brate, nikomu nije verovano, znaš. Da. To ima, brate, mislim, apatija je zahvatila ceo svet, brate. Ljudi su ravnodušni, boli kurac, brate. Jer ono, nekako su iscrpljeni, valjda, od svih tih... manipulacija, laži, ovo, ono, više ne znaš čemu da veruješ, kome da veruješ, čemu da se nadaš, ko živiš od danas do sutra i to je to. Evo, ti sad mračiš ovde i ješ. Mislim, ne, pričam generalno kako vidim, ono, po ljudima, šta. Problem od korone do danas je nešto što se nije do sad dešavalo, bar ja da sam primetio, to je da ljudi više ne mogu da zamisle budućnost. Da, ne planiraju dugoročno ništa. Do korone, ne znam da si primetio, ali evo, ja sam baš prvu tu godinu korone, a verujem i većina ljudi, jer da se ne lažemo,
kad je tek krenula korona, nema čoveka koji nije bio iznenađen, u neku ruku i uplašen, brate, imaš porodicu, imaš ovo, imaš biznis. Znaš, nije, brate, naivno. E, sad vremenom je neko skonto koja je priča, neko nije, pa se malo više plašio, nebitno, ali u toj prvoj godini niko od nas, evo pričamo, reci mi ti da li sam u pravu, da li je to kod tebe slučaj, niko od nas nije imao sposobnost da zamisli budućnost, ni bližu budućnost, znači šta će biti za 5 godina. Da, licitirali smo, bit će ovako, bit će onako... Ali nisi mogao, znaš, jer ti, brate, sada, evo, recimo, ti si čovjek od posla, brate, baviš se raznim biznisima. Brate, ti moraš tu da imaš taj element, da ti razmišljaš, da ti pratiš situaciju i da možeš da pretpostaviš šta će biti, pa gde da investiraš, kakav biznis da pokreneš, šta da uradiš, znaš, neke tako elementarne stvari. A ti u tom periodu, ne da nisi mogao da zamisliš šta će biti, ono, ni znaš šta će sutra biti. Ne znaš šta će za godinu dana, ne znaš šta će za 5 godina biti. A mi sad pričamo, recimo, o mladim ljudima koji sutra trebaju da se ožene, da prave decu, da prave porodicu, brate. To je mnoge ljude obeshrabrilo na te neke korake. Žene. Možda je to bio cilj, brate. Može da bude. No, doćemo posle do toga, vratit ćemo se na tu temu. A hoću sad da te bacim na puto sranja, jebi ga, na... To, kako si uopšte ja krenuo? Ja se bežim, brate. A vidim, ali dobro, priču si, ja volim da slušam ove tvoje latino priče. Dobro, to. Da, vole ljudi ovo, pa to je ono jedna kao trivia. Jedna Meksikanka, druga, jedna Kubanka, druga. Krenuli smo mnogo sa teškim temama, trebali smo da otvorimo kao, brate, kakve su Meksikanke. Ja jednu pod jednu ruku, drugu pod drugu, brate. Pa otprilike su toliko visoke da mi taman, ono, pod ruke, brate, idu. Brate, kad si krenuo uopšte da putuješ, što si krenuo da putuješ i šta ti je bio cilj i jesi išao po Evropi prvo ili odmah kao ajme idem daleko negde, pa, brate, si dugovao nekom pare, brate, pa si pobegao, šta je, tele te hapse, brate, šta je bilo? Majok. Ne, a? Nikad čiča nikom duža nije ostao, brate. A i onome kome jesam, znaš ti, pazi ovako, pa šta se desilo, desio se život, brate. Studirao sam neki fakultet koji je ono tra-la-la, brate, nema perspektivu, nije tra-la-la, faks, istoriju umetnosti sam završio. E sad, u periodu pred kraj fakulteta, odnosno neka treća godina, tebi se pali lampica, e dobro, brate, pošto od ovoga neće živeti, to si znao i pre nego što si upisao, upisao si ga. A što si upisao? Vozilo me. Da sam upisao bilo koji drugi, ne bi ga završio. Šta, mislio bi da bi to ozbiljnije shvatio? Ne, uopšte nisam planirao time da se bavim. Samo mi je bilo interesantna stvar da izučim i bio sam pozvao... To ima super smisla s ovim što ti sad radiš. Pa može u neku ruku da bude, ali ono ne nužno. Pa dobro, da. Može. Dodaš malo istorije, istorije umetnosti, to ti je... Više istorija nego istorije umetnosti. Možda pakuješ priču, vrati. Ali svakako mogu da pakujem priču. Brate, ništa, treća godina faksa koji mi ne daje perspektivu, znači prvo, čak i kad bi našao posao koji je neki kustos ili neki profesor u srednjoj školi, brate, mene to stvarno, ne bih to time da se bavim, čak i da su neke plate normalne, a nisu, znamo si. Pošto imam vezu jer sam Vučićev čovjek, to lako bi se sredilo, ali opet sitna je to lova i ona nije mi izazovan posao. Da. I onda sam bio u fazonu, ok, ajde, brate, vidimo čime bi se bavio ti, brate. Znači, sad je vreme da se razmišlja. I onda, sticam okolnosti, imao sam moj cimer tadašnji, današnji dobar drugar, koga pozdravljam sad, se bavio, jeli, bio je turistički vodič u jednoj agenciji i vodio je te neke, ono, što bi ja rekao, nadrkane destinacije. Ne volim tu reći destinacije, ali, brate, ono, nemaš adekvatan prevod kao mesta... Strana reči, brate, to cija. Kad čuješ cija, brate, uđe ti para ti uši, brate. Ali dobro, uglavnom nadrkana mjesta, viš i lokacije cija, brate, i destinacije cija, jebena, cija, svuda nam je cija. Brate, na lokalitet. Ali lokalitet je opet, brate, drugi nešto termin. Drugo, da, to je, brate, a lokalitet je mjesto na destinaciji, znači da. Kao mikro... mikrodestinacija. Mikrodestinacijica. Destinacijica. I ništa, brate, bio sam u fazonu, brate, zanimljiv posao. Međutim, si išao sa ciljem da kao radiš s njim, kao ajde, ja hoću da putujem i da ti pomognem.
Tako, ne ono ne, samo... Ne, ne da njemu pomogem, on je čovjek vodič, samo sam htio da, da se ja bavim time, jeli? Znači, idem ovaj, za to, znao sam, video sam kako on je iskusan. On je iskusan, ovaj, pa nisam, ovaj, ali, ali dosta mi je pomogao u smislu savjeta koje mi je dao i približio mi kako taj posao izgleda. Jer mnogi ljudi koji hoće da se bave, mislim, ovo, ko želi da se bavi tim poslom, pošto često me pitaju ljudi kako je, daj mi neki savjet, kako da počnem, da dođem, ovaj, pre svega moraju da znaju kako izgleda taj posao. Jer svi gledaju pozitivne aspekte, kao, brati, ti si... putuješ i boli te uvod. On šta vidi na slikama, on misli da je to tako. Međutim, to je ogromna odgovornost, velika monotonost, i ako misliš da je dinamičan posao, nije toliko dinamičan posao, jer ti od principu na svakih 10 dana pričaš jednu istu priču, odgovaraš na jedna ista pitanja, iako su različiti ljudi, brate, manje više, svi imaju slična psihička oboljenja, pa se baviš i time. Ovaj, pritom tu hiljadu nekih stvari, ako odeš na te neke, ta neka mesta, koja su, jeli, egzotična, to su uglavnom te sve, sve zemlje, da kažemo kako se popularno kaže, zemlje trećeg sveta, gde, brate, same zemlje po sebi nisu uređene, gde ti moraš da izmišljaš neke stvari koje sistem, bi u nekim sistemima to trebalo da bude rešeno, da, da podmićuješ nešto, da tamo pakuješ priču o ovome, da, da vamo tamo, znaš, moraš da budeš snalažljivo. Meni je bio izazovan posao. Pitao si me kako sam uopšte došao na ideju da se bavim time, bilo mi je zanimljivo, izazovno, i shvatio sam da ću, da ću dosta iskustva steći kroz taj posao. Životnog iskustva, generalno. Pa jest, jesam. Mnogo ljudi, mnogo različitih kultura, mnogo situacija gde tako moraš je, da deluješ je. Instant, nema ono... Tako je. Znaš, nisi u nekom uigranom šablonu, znaš, ti kad jest. Dođeš kao, radiš u nekoj, nekom sistemu, nekoj velikoj korporaciji, znaju se, brate, procese, znaju se pravila igre. Sve isto, nema šta da ti iznenati. Ti levo, desno, da, mimo da. Toga. A... pogotovo ovdje kad odeš u neku drugu zemlju, znaš, svaka zemlja ima svoja pravila. To je, znaš, ti sad, ako si iskusan vodič, recimo, dobar si sa ljudima, u komunikaciji sa ljudima, organizaciji, neke stvari, imaš te sposobnosti, ali, brate, ti kad odeš sad na drugi kontinent, brate, svaka stvar, zemlja ima da. Svoja pravila. I onda ti dok uđeš u igru da malo vidiš kako, šta, moraš da oslušneš, moraš da budeš tu malo više vremena ako misliš ozbiljno da se baviš time. Ako nisi, kao što danas, nažalost, mnogi, mnogi od mojih kolega se ponašaju kao turisti. Jer on, je, on shvata da je tu privremeno, da je tu došao da radi tuš jako godinu, dve, tri, i onda i on gleda, brate, da, da, da se ponaša kao turista, da što više vidi, da što više ovo, da što više ono. Gde, brate, ako ćeš stvarno da radiš posao, ako ćeš profesionalno se baviš, brate, ti moraš potpuno drugim očima da gledaš, potpuno druga perspektiva. Iako smo na istom mestu, ti i ja u Meksiku vidimo dva sveta. Iako sedimo jedan pored drugog, ja gledam, razumeš, ja gledam na sat, ja gledam ovaj, koliko je ovde cena, kako je ovde, kad će bus tamo, šta će ovaj da uradi ovde, da li će tornado da udari za 7 dana, a ti sve to vreme, brate, gledaš onu pičku tamo, razumeš, i kao uš. Kako da je priđem, a? Čile, šta da je kažem? Olako me stas. Ma šta da je kažeš, brate, ti pogotovo ja i oko ljudi koji su viši od metar i po, pošto tamo ljudi u principu... Kako to zovu sad White Supremacy, brate? Pa, brate, me ga zovu kako hoće, ali, brate, mi imamo baš dobru prođu kod, kod tih riba latino žena. Prvo, zbog te visine. Jer kao, brate, vidiš, mislim, i ovde, brate, kod nas visoki ljudi su kao malo privlačniji, valjda, žena, valjda. Ali kod nas je to normalno, znaš, visoki ljudi kao 1,90 m, tu, to je normalno. Brate, kod njih 1,90 m lik je, ono, Apolon, brate, dođi vam. Tako da, brate, manje više lagan si tu, a i mnogo su otvorenije ribe tamo. Mnogo su nekako, on, onaj američki fazon ih je pogodio napaljenosti i onih one night standova. I ko, ko će da ide samo da jebe, brate, idite, razumeš, na latino zemlje, brate, nemojte plaćati, nemojte biti debili, zato što, brate, ali stvarno, brate, ne moraš da budeš lep, ne moraš čak ni da znaš jezik, znači, eto, ne moraš da znaš jezik. Dovoljno da si stranac, a da si iz Evrope. Tako je, da si to, ma čak ni to, brate. I naravno, imaš mnogo devojaka, mislim, opet pričamo, sad sam ja generalizovao kao latino, mislim, ti imaš 1001 zemlju tamo. Ali u suštini, u tom, tom turističkim mestima su
prevashodno takve devojke koji traže turiste, strance, neko ko ili možda ih izvuče iz te priče. I to ti je diskutabilno, brate. Naprimjer, na Kubi, da. Jer na Kubi ljudi nemaju, brate, vodu da piju, jebate, nemaju da jedu. A naprimjer, u Meksiku, brate, ribe koje dolaze tu, brate, ona ima veću platu nego ja. Jer oni, brate, rade na turističkom mestu koji, brate, su skupa mesta, brate. Znaš, ono, kao Cancun, brate, Playa del Carmen, brate, Tulum jebeni, koji ja mrzim i koji je Rupčaga Buraza, koji je najizvikanije mesto, brate, gde ti je neverovatno sve skupo. Znači, bilo gde da uđeš, ispod 15-20 eura jedno pivo nije. Pa ponude, to je, brate, preko dana. Ako nije, će Bela zaplati 15 evra pivo, što bi mu mi naplaćivali 5. To je, brate, američka budva ili tako nešto, tako da ga nazovem. Amerikanci uglavnom dolaze. Znaš, ali, brate, te ribe, znači ona ima, brate, bakšiš veći nego ja platu, brate. Tako da nije ona samo tu zbog para, što sam ja došao i imam neke pare. Nego, brate, ono, oči muška. Videla, brate, razume, sad čula. Sad se podsjetim onog, brate, Ćelavog, znaš, iz sela, on kad je spodbije, brate. Da, ja, brate, da, on je lomio. On je lomio, brate. Pa osete, brate, ja mislim da one osete to. Da li nekako, da li mi ispuštamo neki, ono, one neke feromone, kako se to kaže, brate, ono, znoj, brate, muški, kad osjeti, brate, ali osjeti nešto da si plodan. Ima to sigurno. Reci mi, kad si krenuo da putuješ s njim, šta ti si, ono, krenuo da radiš ili kao idem s tobom, pa... Nisam ja krenuo da sa njim putujem, konkretno. Znači, bilo već, samo njega si pitao za neke ja informacije njega, da, za informacije, znači, šta ja treba da uradim uopšte da bi dobio taj posao. Evo što ti preko noći dobiješ posao. Da. Razumio sam te da si krenuo da putuješ ono sa njim na te destinacije. Ne sa njim, ali eto, preko njega sam istupio u kontakt sa nekim drugim ljudima koji drže agencije tamo vamo, video šta treba se uradi, otišao u ministarstvo, video, raspitao se šta treba da se uradi, da dobijem licencu za turističkog vodiča, neki ispit imamo tamo, sad da ne ulazim u detalje. Spičio to, položio, uzeo licence, onda opet neki testovi, jedni, drugi, treći, četvrti, brate, tu neće nikada ti dati, pošalje, ne znam gde je, bez da se dokažeš, ono, bar nešto malo, da imaš neko potencijal da možeš da radiš. I tu isto sam odradio kako sam odradio, neke ture su krenule tu po Srbiji, ovo sitno, hiking tamo vamo, rafting, hiking, pička materina, i onda, ono, kao, u jednom trenutku dobijam poziv, brate, Kenija, prihvataš, naravno, to se ne... Znači, prvo si u Afriku išao. Da, prva tura mi je bila Kenija i kao tu sam se relativno safari. Dobro... Pa da, bio i safari, mislim. Svega, ali safari je tu, ono, kao, kako se to kaže, glavna stvar. Jel? I kako si ti, kad povedeš turu, jel ostaješ tu, onda čekaš sljedeću turu, pa imaš vremena malo da upoznaš... Pa sve zavisi, brate, od dogovora. Ili se vraćaš, ne znam kako funkcioniš. Zavisi gdje radi, zavisi koja agencija, koliki obim posla ima, znaš. Ako ima veliki obrt putnika na nekom mestu, ne isplati se da te cimaju svaki čas tamo vamo, nego, brate, ideš na stacionar 2, 3, 4 meseca, koliko se dogovoriš, sve je stvar dogovora, ili koliko ti viza traje, ili šta već, i onda odeš negde. Ja sam uglavnom išao tako, mada išao sam, eto, ta konkretna tura Kenija, da li je bila, brate, ne mogu sada setim, ali mislim da je ta konkretna tura bila samo ta tura. Znači, samo sam bio tipa 12 dana i odmah sam se vratio. Ali, brate, odmah su posle toga krenule dalje neke ponude, druge ture, posle Zanzibar, tamo vamo, tu sam već ono 2 meseca, pa opet, pa ne znam, neki Maroko mesec. I tako, odeš, vraćaš, odeš. Ali, u principu, najviše sam radio te stacionare, i u proseku je to bilo sve po 2-3 meseca na destinaciji. Ti u tom periodu imaš vremena i da upoznaš malo kvalitetnije tu kulturu. Ne ono samo sa turističke strane, to što ti preneseš tim putnicima i ljudima ispričaš, nego da uđeš malo i u realan život te destinacije. Pa to je poenta priče, to je poenta priče i to je poenta stvari koje mi danas nazivamo turizmu. Da. Jer, brate, ja smatram da je to jako bitno i da je to jedini način da ti upoznaš jednu zemlju, da ti se družiš sa, brate, lokalnim ljudima, da ja, brate, znam šta tebe muči, a ti si, brate, crnac iz Afrike. Da, to su oni putopisi, brate, u stvari, to je ono što je, znaš, pre sad ovog modernog vremena,
Znaš, kad ode neko na tako i ide putuje, brate, 15 godina, putopis i piše dnevnik. I on nema vremena sad, on ne može da pobegne s te destinacije, ode na avion i ja i pali dalje. Znači, nego to traje, brate, on upozna živiš, srž. Da, živiš tu. Živiš tu i trudiš se, nije samo živeti, jer možeš ti, brate, da budeš negde i da imaš jednu rutinu i da ideš, brate, u isti kafić svaki dan, imaš mjesec dana i da ovo, se, i ti, u principu, isti ti kurac, nisi ni mnogo ti ni video. Ali moraš malo da se iscimaš, da ideš, brate, na neka druga mesta, da upoznaš druge ljude, ovo, ono, i onda to vremeno se sklopi. Mislim, to zavisi i od čoveka do čoveka, znaš, neki su, ono, introverti, nisu baš to, ali, brate, ko je introvert, uopšte nije za ovaj posao, ne možeš, brate, bije posao sa ljudima, brate, ti si sa 20-30, nebitno i da si sa 5 ljudi, a ti sa njima 24 sata, ne razvojam si, brate, svako ima, ma svakome da samo kažeš dobar dan danas, 20 puta kažeš dobar dan. Već se umorio buraz, ali već moraš, znači moraš da imaš taj neki, tu neku dozu ekstrovertnosti. Neku živinu. Pa da, ali brate, ne može ni to uvek. To je problem. Što ljudi misle, brate, nisi ti na baterije, brate. Ti se nekad umoriš, nekad ti je loš dan, nekad ti bugari zabiju nož, brate, pa te zabole leđa. Nekad, znaš, dešavaju se takve stvari da, brate, ti si čovek. Si imao problem neki da zagovna neko od turista da, ono, kako da ne, par dana rešavaš samo taj problem? Kako da ne, brate. Pa svašta je tu bilo. Tuče, ludila, pijanstva, cepanje pasoša, drogiranje, padanje u zatvor, deportacije, odmićivanje policije da se ne padne u zatvor. Svašta, znaš, ono, mislim, to su sad neke stvari koje turisti sami rade, ali imaš ti stvari koje sjebu, recimo, lokalci. Sjebu lokalci, brate, sjebete, brate, dođe, ono, meksička mafija i zatvori ti put, udari ti reke da bi prošao tuda. To si mi pričao, ima si mora da plaćaš, brate, neku kintu da spusti. Da. Znaš, dođe, ne može, brate, takva zemlja. Šta ti vodiš ture ovde po našoj, brate, da, koga da. Si pitao. Da, moraš, brate. Mislim, to se tada jednom desilo, jer kao nismo plaćali taj reket, a znali smo da se plaća. Mislim, već smo mi uhodani u priču, ali smo nešto tu kao izmajmunisali, mislima kao lagano. I onda nas je zaustavila policija. Gde, u Meksiku, jel? U Meksiku. Zaustavila nas je policija, brate. Znači, koliko je to sve povezano, ta mafija i murija i država hajdučija. Brate, da nas policija zaustavila, znači nije nas zaustavila opet Meksikana sa kalašima, nego kulturno, znaš, sa rotacijama, policija, kao je sad, izađite vi momci, kao šta to vi, jesi ti vodič, jesam, brate, šta ti nije jasno, znaš ti šta treba. Kako su pravile igre? Isplatio, nisi, šta sad, znaš, i onda samo kao dobra, pare, brate. Ti uđeš u autobus, aj svi po pet dolara. Pa ne, to ti daješ, brate, to turisti ne smeju da znaju. I ti uvek složiš priču kao rutinska kontrola, prekoračenje brzine, znaš, jer ti, brate, ako si ole profesionalno u priči, znači ti moraš to da peglaš, jer ne smeš ti da stvaraš strah ljudima, brate, oni su došli tu na odmah. Ali će opusti. Preneti dalje, više neće niko doći. To tek, znaš, loše je za biznis i dugoročno, ali tu u tom trenutku, jer ja kao lik, meni je bitan taj trenutak, jer od svakog trenutka ti zavisi onaj sljedeći dan. Jer samo jedna takva scena tebi može da poremeti raspoloženje u čitavoj grupi narednih 10 dana. I to ne možeš da popraviš. Nema šanse. Znači, negativne emocije mnogo jači utisak ostavljaju na ljude, duže se pamte i to je to. I onda ljudima kad se desi jedno tako neko veće sranje, mislim, nije ni sranje, neko umisli da je sranje, znaš, neko je jednostavno plašiv čovjek, znaš, žene, pogotovo kao, brate, ljuri nas, mafija jebate, reketira nas kao šta je, ovaj, onda, brate, on sam sebi sjebe putovanja, samim tim sjebe i meni, ovaj, sve, jer mnogo više moram da se trudim, vidiš ti, osjetiš odmah da to nije to, da ljudi nisu takvi, se smeju nazvori, to, znaš, tako, moraš da vodiš računa o svakoj sitnici da bi to prošlo kako treba. I zato i kažem, izazovan je posao i nije za svakog. A recimo, od svih tih destinacija, gde si bio, ajde da brojimo, Kenija, Zanzibar, Meksiko, Kuba, tako je. Kolumbija si bio? Ne, jebi ga sad me, Maroko, Ukrajina, bio sam u Ukrajini, Kijev, tamo dok još nije krenulo ovo sve, o, brate. Černobil, da, Pripjat. Da, bio sam i u Černobilu, Pripjatu, i čak i u Odesi, Kijevu, pa to je što sam vodio ovako tura.
sa grupama. Ovako, privatno sam isto malo nešto putovao po Evropi, tamo vam, Rusija, Belorusija. U suštini, pretpostavljam da ti je Meksiko tu neka zemlja gde bi ti mogao da nađeš neki mikrosvet da živiš, ili ne? Pa da. Mislim, ne bi mogao da živim nigde van Srbije, to svakako, ali sigurno... Ne, pričamo o tih destinacija. Ne. Sigurno da bi mnogo pre živeo u Meksiku nego bilo gde u Africi. Ne, to sam teo te pitan, ta paralela između Južne Amerike i Afrike, koja je razlika, što bi rekli, u sirotinji, u samim infrastrukturi, uslovima, neuporedivo predpostavlja? Pazi, opet ti kažem, brate, Meksiko nije sirotinja, brate. Ne, na Meksiko ne mislim, pričom da. Ali dole ja nisam zalazio u Južnu Ameriku, pa ne mogu to da komentarišem. Mogu recimo Kubu da komentarišem, to je baš sirotinja, i to je veća sirotinja nego bilo gde u Africi, gde što sam video. To je stvarno, ono, dno. Ali to se priča zadnji par godina, kod nas otvoreno tome, pre nije bila ta priča. Pa nije bila priča. A i bilo je možda drugačije za vreme tamo. Kad je krenula korona, sve je tamo stalo. Znaš, tamo je krenulo malo da im sviće, onda krenula korona, mislim, ceo svet je stao tada njima, brate, ono, je tek kanal. Koliko znamo, Obama se malo, dok je on bio tamo na vlasti, oni se malo otvorili ka njima, ali kad je došao... Kad je došao Trump, je obrnuta priča. Da, on je zatvorio sve to. I zato su ti sada, na primjer, eto to, ne znaju ljudi, nije ni toliko bitna informacija, ali zanimljiva je da, brate, su svi Kubanci za Bajdena, brate, i na Kubi sve, i da ti sad pustiš ono kubanski RTS na Kubi i komentarišu se američki izbori. A to je bilo pre godinu dana kad sam ja zadnji put bio na Kubi. To je egzistencija, vidim da sam masovno navlače... Te migrante daju im državljanstva, onda bi glasali za nje, da, spremaju ih za glas. I ne znam, priča je nekad 2,5 miliona njih da je ušlo u prošloj godini. Nemam pojma, ali, brate, ta zemlja, mislim, mnogo je tužna situacija. Jer ti kad pričaš sa ljudima, sa mladim ljudima, mislim, to su ljudi koji završili fakultete, pametni ljudi, snalažljivi ljudi, ono, koji nemaju, znači, njima je jedini cilj u životu da pobegnu iz zemlje. E, kad to čuješ, znači, to se naješ. Jel možeš ti to zamisliš ovdje u Srbiji? Ti imaš ove ljude, drugosrbijanci, ono, ali druže, imaš ti hleba da jedeš. Imaš ti hleba. Oni bi da idu, ali ne idu, brate. Ma da, oni seru o tome, ali kao ne idu. Nešto, ne znam koji kurac, brate. Ali nebitno njih. Evo Kojo, brate, Nikola Kojo ide već 10 godina. I nije odš, a? Nikako, brate. Pa zato što bi, brate, se bavio molerajom, brate, tamo bi radio u McDonald'su, bilo gde preko, kad bi otišao, jer koga boli kura za Nikolu Koja, realno, ovdje si poznat, gde god odeš van, nebitan si lik, druže, tako da, ostaćeš ti do kraja, vrate, ovdje, sigurno. I on i većina tih glava. A recimo, jesi Meksiko obišao nekoliko destinacija ili... Pa, brate, najviše sam bio taj Riviera Maya, znači taj karibski deo, jer je to ono kao... A, to je istočni Meksiko, tako. Sa naše strane, da, isto, jugoistočni deo, kao Jukatan, da, taj deo, vamo prema Kubi. Tu sam bio najviše, to su najpopularnije destinacije za naše ovde ljude. Bio sam i u Mexico City, doduše kratko, ali samo taj deo. I bio sam, recimo, 4-5 meseci, možda ukupno. Znači, uzduži popreko. Sad ono čuveno pitanje, gde je najopasniji kraj gde si bio? Ha! A gde, znam. U Meksiku, misliš? Pa gde god, brate, ne znam. Pa, brate, ako pričamo gde god, to je definitivno Dar es Salaam, to je glavni grad Tanzanije. Tu, to je najopasnije možda da sam bio i eventualno Mombasa u Keniji, ti neki geto i slums. Oni to zovu slums, brate, jebem, imate kako to da prevedemo, ono, Carton City je bio. A te, brate, je Carton City gde živi pola miliona ljudi u jednom gradu. Znači, nepregledna ovaj masa. Tu nas je vodio jedan lokalac, brate, Joffrey, moj burazer, njega sam pominjao često, brate. Slušao sam, da, Balkan Info. Što nam je rešavao i vutru i sve pomagao, to je baš bratina jedna velika. On je iz tih slums, tu živi, dečko, moje godište, skontali smo se, dobar je, dosta mi je i pomogao tu oko svega. On nas je vodio tu, brate, nama nije ništa, niko fali, niko nas nije pogledao. Ali generalno ti kad to pogledaš, brate, rekao bi, pa da li je zašto sam s njim ili je što, brate, i on je skoro, nije skoro, pre godinu dana, brate, imao problem gde su ga neki napadali, ovo, znaš,
nema to veze, brate, sad skinješ šta si, brate, ako ti vidiš 10-20 belaca koji idu ti u glavi, vidiš, ono, znak dolara. Kako ide onaj crtani, bre, kad jure onu čurku, bre, jel tako, ono, znaš, Joe, ono, jedite kod Joe-a, brate, ono, pa. Ma ne znam, brate, ali, et, verovatno je tako. Uglavnom, možda je to, pazi, tu se nisam uopšte osjećao nebezbedno, ali recimo, konkretno taj Dar es Salaam, to je, brate, ja, geto grad, brate, to je strašno, brate. Znači, ima, prvo Tanzanija, što ih ima milion, da, Tanzanija, najveći grad, mislim, sad on zvanično nije glavni, da skoro je bio glavni, ali su kao predstavnici pomerili ka unutrašnjosti zemlje, ali on je i dalje ono najmnogoljudniji grad i sve manje više tu, osim, valjda su samo vlade, skupštine prebacili u drugi grad, nebitno. Uglavnom, brate, to je ono, to je jebeno. Desilo nam se čak i da, znači, na 12. spratu, ili sada je 6. nebitno, uglavnom, jako visoko, jer čovjek preko terase uleteo jednoj ribi, putnica moja. Lokalac uleteo? Da, u hotelu, preko terase, na 6. ili 10. preskočio ili 7. nekom spratu, uleteo i, brate, ona bila unutra, brate, uleteo je uzmano čanik istrčao. Znači, nisi bezbedan ni kad si unutra, brate, šta da ti pričam dalje kad četaš, ali nismo išli tu turistički, nego kad je bila korona, nešto se otkazivala neki letovi za Zanzibar, pa smo morali da letimo preko Tanzanije i onda smo bukvalno samo na jedan dan išli u taj grad. Ona, sedneš na trajekt, iz Zanzibara ideš za taj Dar es Salaam, to je neki možda sat i po vožnje trajektom i ne sjećam se. I onda, brate, ono, strogo, ono, te čekaju taksi i odmah čim izađeš sa ovo, nema tu šetanja, nema zajebancije, brate, odmah te vode do hotela, u hotelu čekaš, brate, do kad je let, čekate autobus ispred i to je to. Znači, dešavalo se, brate, tu ti hotele obezbeđuju ljudi sa dugim cevima, brate. Sve ti je jasno kad se takve scene dešavaju. Tako da, brate, ono, tu je, recimo, negde gde ti nije baš sve jedno. Pritom ti u tim trenucima nosiš i velike količine novca, tuđeg novca, ono, velika odgovornost, gde, brate, sam i ja jedno vreme furo, ja sam nosio nož jedno vreme, brate, sa sobom po tim gradovima kad sam išao, bio sam fazonu, brate, ako će nam je opljačka, druže, aj ne dođe, razumeš, brate, ono, nećemo ostati dužan, bar nek mi uzme pare, nek ono, brate, jebi ga, zajebane se to mesto, ali samo, mislim, ključ svega je da se samo kloniš, da ne budeš debil, da, brate, razmišljaš malo mozgom, da ne matiš njim parama, brate, svuda, ono, da znaju ko si, da, koliko imaš i da li imaš, brate, i onda kao... A nekako se osjeti ta energija, ono, ako tražiš sranje, desi ti se sranje de facto, znaš, nekako, kad širiš takvu energiju, pa više mislim da je ako si se usro, ako si mnogo usran lik, da ti se češće dešava tako sranje, nego ja još nisam čuo da su neko kao zajebanog lika opljačkali. A brate, ove pa sisice neke, brate, znaš, to je ko ker, brate, kad ono nanjuši, brate, vidi strah, još ono kad ti krene on, a ti malo uskurči se nazad. To ti je čao, brate. To ti je i sa ljudima, zato brate. Zato ka njemu odmah, brate. Zato buraz kad ti on kreće, ti, brate, ono. Spreman sam, izvoli, brate, šta je bilo. Tako da, da. Mislim, ne treba se kuristi, pogotovo u tim mjestima, mislim, tamo, brate, život ljudima ne vredi ni 20 dolara, brate. Kako mi Mercedes kaže, kuristi se mora, brate. Ma najjače, brate, neko ode mi Mercedes, brate, dole. Neko ode mi Mercedes, udare sala, pa vidimo šta će biti sa kuće. Ali eto, brate, ja savjet, ako ste sisice, bar se pravite da niste. Mislim, to Sun Tzu, brate, kaže, umeću ratovanja, brate, ako si slab, pravi se da si jak. Ako si jak, pravi se da si slab. Znači, zavaraj. Tako je. A reci mi, što nisi snimao neke vlogove, brate? Mm. Ili samo ono, imaš tvoju arhivu, nije za širenje? Ja, brate, znaš kako? Ali pritom ti, to je period kad je već to bilo dosta popularno. Nisi ti putovao pre 15 godina. Ja sam ti bio, brate, anti društvene mreže lik. Prve dve godine ovo što sam radio, ja nisam uopšte imao, mislim, putosranje nije postojalo, imao sam zaključan Instagram profil od, ne znam, 300 prijatelja, ono, prijatelja, koje lično poznajem, nije ono kao dodajemo pičke i to. Mislim, bilo je toga, kao ove što zna. ali ih je bilo 300 sve ukupno, recimo.
I brate, i to je to. Nisam uopšte kačio nigde ništa. Nisam bio u tom fazonu. Bio mi je fegetski fazon, brate. Ja, jednostavno tako sam nekako vaspitan od strane okruženja. Da je to, brate, ono... Jebim, odrastao si na ulici, brate. Da, nije, nisam, brate, ali nekako jednostavno tako da kažemo da to nije bilo u našem društvu, brate, uopšte nešto što je u zanimljivo. U suštini, bilo... ono što ja sad tebe shvatio, ti si se malo... Malo se plaši tu osude, brate, tvoje, jel tako, najbliže okoline, ono, kao šta će kaže, evo ga sad ovaj, još što, jedan kao ma YouTuber. Ma znaš šta je najgore, što sam ja, brate, bio lik koji je najviše osuđivao te ljude. I onda ja kad? Sam bio, bre, znači, sad, da mi je neko prije 7 godina došao i rekao, ti ćeš kreneš, snimaš ovo, ono, da se ovo, brate, rekao bi mu, ajde, paljba, razumeš, beži debil. Mislim, meni je sad krivo, ja imam neka putovanja pre... Još pre nego što sam počeo da se bavim ovim, što sam privatno putovao negdje, ja nemam 2 slike sa celog putovanja. Sam bio u Moskvi, brate, 10 dana, imam 2 slike. Brate, i krivo mi je. A baš sam bio toliko protiv toga svega da nema, brate, toga. Ali baš ostalo bilo dobro. I sutra, ako me Alzheimer, rok ne buraz, ja da. Nisam bio u Moskvi. Mi ono na Islandu kad smo bili, brate, svaki dan smo snimali, imamo svaki dan, razumeš, po jedan vlogu. Nešto, brate, i onda... Ne, ti se podsjetiš mnogo živopisnije te situacije, evo to je bilo ma, pre sve ja, sve, 2,5 godine, brate, se, ono, brate. Zaboraviš neke stvari i sad vratiš te vlogove. Slažem znaš, osjetiš, se, brate, slažem nije, se. Nije čak ni slika dovoljna kad imaš mogućnost novo, a osjetiš dobro, i energiju slika, neku atmosferu. Vratite slika, brate, tebi slika dovoljna da te podsjeti na neki moment i onda se odvija situacija. Mislim, sad kad listam te neke stare slike pre 5-6 godina to, kad sam bio recimo Kenija, ono, mislim, vratit se slike i onda kao osjetiš se dosta stvari i bude ti lepo. Mislim, sad ja razmišljam isto tako kao što si pomenuo, ali u tom nekom periodu nisam. I eto, na početku sad sam krenuo sa tim. Gdje si bio sad ovo poslednje, što si mi rekao, nisam ni znao da si bio, kaže, snimao si, pa da, ćeš objaviti pa vlog. Pa sad, brate, početkom decembra, to je prva polovina decembra, išli smo da obiđemo malo bratsku nam napaćenu Jermeniju i Gruziju. Pola smo bili, nešto, tipa 5 dana tamo, 5 dana vamo, brate, uzeli kola malo, prošpartali šta ima, male su to zemlje, znaš, Jermenija ti je 3 puta manja od Srbije, ono, Gruzija... 2 puta manje od Srbije, tako nešto, znaš, ono, manje su zemlje, ono, obe kad sabereš, to ti je možda Srbija i malo pre. Čekaj, Jermenija beše prva hrišćanska, pravoslavna Jermenija je hrišćanska. Prva hrišćanska, pa u tom periodu nije bilo pravoslavlje. Da, znam, ali prva hrišćansku su oni prva, zvanično trista, bila. Prva, koje... 304. ili 301. godine, slagat ću sada, ali proveri se to lako na Google, su Jermeni primili hrišćanstvo. Prva eto, hrišćanska... To. Čak i pre zemlja. Nego što je Konstantin ovaj tako, zvanično tako, priznao tako, pre hrišćanstvo. Da, to je bilo 311. 12, 13, 313. 313, brate, 13, 13, da, 313. Konstantina, dobro. Znači ti kad ideš u Istanbul, kažeš Konstantinopolj, je li tako? Ili Carigrad, hvala Bogu, Carigrad, da. Znaš, kad je bilo ono, Trump, pa kao make America great again. Da. Make Istanbul, Konstantinopolj again. Brate. To je naš slogan, brate. I bit će. I kako je bilo u Gruziji, Jermeni? Brate, bilo je zanimljivo. Jako interesantno, jer su te zemlje ono, nevjerovatne. Znači, baš ono nisi očekivao, brate. Nevjerovatna znači. Priroda, gradovi, ljudi. Ma nevjerovatno sve, brate. Postavio? Pa u Jermeniji, brate, koliko je sve pusto. Nema prirode, nema ništa. Zagađenost. Livade samo, a? Zagađenost. Ma nema livade, ništa. Brate, samo krš. Kamen. Velika je to nadmorska visina, to je Kavkaz, jebi ga. A da, to nema tu, brate, imaš i purak, im raste i to neko žbunje. Brate, možda sam jednu šumu video, a opet podvlačim, brate, obišli smo dobar deo, znači uzeli smo kola i bili smo jako fleksibilni, zavlačili smo svuda, išli smo svuda, brate, dobar deo zemlje smo obišli, iako smo bili relativno kratko. Čak su nam, eto, to je sad fun fact, brate, ili ti na srpskom zanimljiva činjenica, pre 2 dana stigle su nam 7 kazni za prekoračenje brzine, brate, na sve na jermenskom, ono, njihovo... Isporučili vam ovdje, le, brate, Užice stiglo, da ne povjeruješ, ono, slika, tablice, sve, koji auto, ime, prezime, pošto uzeli rentakar, i kao, brate, ono, sve na njihovom, bukvalno ne znam ni koliko smo im dužni, pa brate, isplati. Ali svakako da će dobiti ništa. Pa jebi ga, brate, mislim. Ništa, ni petica za trud, brate. Ma važi, brate, dobili su oni dovoljno od nas. Uglavnom, brate,
baš je wasteland. Kao da je pala atomska bomba na celu zemlju, nema ništa. Kako ćemo da organizujemo odlazak na, na Bajkal? Jebem li ga, bret. Organizovat ćemo. Ajde, kako... malo to pročeprka. Ja sam čeprkao i onda krenulo je... Prvo je bila korona, pa je onda krenulo sranje u Ukrajini. Ja sam ti, brate, za te akcije uvek. Uvek raspoložen, nego... uvek može. Uvek sam, brate. Ti kad slobodan, zovim. Organizuje se to za 10-15 dana, brate, sedneš za komp, brate, istraži šta let, ima, šta znaš, nema. Ili ideja je da se ide do Moskve, pa da se ide tamo. Ma imamo masu para, pa nemamo frke sa tim, a ova sirotinja ne gleda, bez, brate, kako će to, ono, do Moskve, lagano, brate. Ali da snimamo vlog, naravno. Pritom smo, brate, Vučićevi, pa imamo dobre odnose sa Rusima, ali tako i Rusofili smo. Svači, brate, mi sve pare da, primamo. I onda možemo lako i da dođemo i da Moskve. Pakujemo priču za svako. Pakujemo, pa da, ko da više para, da je, može. Ali, eto, recimo da je u dve rečenice, Jermenija pustinja, Gruzija oaza, a jedna do druge zemlje. Gruzija prelepa, što se tiče prirode, gradovi su prelepi, uređeni, onako urbanističko, lep, skladno uređeni gradovi, stari, i nema ono, ruši se stara zgrada da bi se digla nova, nego se vodi računa. Okreći se fasada i tere dalje. Tako je. E, okreći se moj kurac fasada, sve je išarano i svuda piše fuck Putin, Ukrajina, ukrajinske zaštite. Znači, baš su, i tamo su drugogruzijanci, brate. Pa njima su Rusi uzeli ono severnu Osetiju, pre 15 godina, to je skoro baš, tako da ono, jebi ga. Da, mnogo ima inače Rusa i Ukrajinaca u Gruziji, u Jermeniji, ono. Drugo Rusa i prvo Ukrajinaca. Tako je, drugo Rusa i drugi, pa i drugo Ukrajinaca, koji su. Misliš drugo, da su pa manjine Ukrajinci, tamo, pa. Naci Ukrajinaca. Pa jebemo mati sad, da su prvo, a ovi drugo. Što neće da idu da ratuju, voli. Pa oni su drugo Ukrajinci, treće, ne, jebi ga, da, uglavnom ima ih dosta, IT-evci Ukrajinci, i Rusi, i brate, i to je to. A što se tiče crkava, to je, brate, stvarno neverovatno. Mislim, mi ovdje imamo isto neverovatno stare manastire i prelepe. Tamo, recimo, da imaju isto, čak možda i više, i starije. Znači, to su ti crkve iz 6. veka. Su slično oslikane kao nisu, kod nas. Brate, zanimljivo je, oni su mnogo više fokusirani na reljef i na skulpture, nego na u nekim crkvama čak i nema freska. Nema uopšte fresaka. Nego, recimo, u oltaru stoji samo veliki kamen i krst. To je to. A ikonostas ono, jel imaju ili... Negde ima, negde nema. Nisam ovo što upratio to koja im je fora, jer nisu im iste crkve svuda. Kažem ti, negde je samo reljef, pogotovo na fasadi spoljašnjoj je reljef baš izražen i stvarno su prelepe te crkve spolja. Neke su isto ikonopisane, ali ikonopis je drugačijeg stila. Jer taj njihov orijentalni stil, pošto opet treba pomenuti da su Jermeni orijentalni pravoslavci. Dakle, nije to isto pravoslavlje kao naše pravoslavlje. Razlika u orijentalno, odnosno, to se isto zove monofizitizam. Tako, monofizitizam. Zato što su, misliš da su bliži tim istočnjačkim... Ne. To se samo tako zove, i... to je samo tako zove orijentalno, tako je ustaljen taj naziv, ali razlika je između ovog redovnog Oriđici pravoslavlja i ovog njihovog orijentalnog pravoslavlja u prirodi Hrista, gde oni smatraju da je Hristo samo Bog, a mi priznajemo dvojaku prirodu Hrista, da je i Bog i čovjek. I to je, čini mi se, bilo većano na trećem Vaseljenskom saboru u Halkedonu, čini mi se, sad da me ne uzimaju ljudi za reč, ali nek provere koga interesuje. Uglavnom, tu se raspravljalo o prirodi Hrista, gde su se oni već tada razišli i bili su fazonu, brate. Ne priznaju kako čovjek. Tako je, tako je. To je jedina razlika, a Gruzini su, ono, naši pravoslavci kao mi, isto. Reci, i, brate, izvini, sekund, sad donao sam ti jedan poklon, sad moram da ti iz Gruzije, brate. To je jedan, brate, krst iz njihovog otprilike manastira Svetog Save i tamjan, mislim, hrama Svetog Save. Da.
Mislim, njihov, hvala, to je pandan, to je najveći pravoslavni hram i to je Damjan iz njihove, brate, manastira Mcketa. Hvala, brate. Sad, ono, pogledaj gdje je šta je, ali to im je kao, ono, zapalit ćemo. Centar njihovog pravoslavlja. Stavi tamo, brate. Ja sam tebi, brate, spremio nešto od džimsterice ovdje. Imaš trešicu, imaš majcu, imaš biće da se trenira, imaš kapicu. Ne, ovo ti više za šetnicu, ne moraš na trening. Što da ne, brate. Imaš privest. Što da ne. Hvala ti, brate. Hvala ti, daj da vidim, brate, šta. Znači imam i šejker, mogu da se gruvam. Možeš da se šejkaš. Jel mogu, brate, malo... Stefi, daj mi jedan vitamin. Proteini, vitamini i ovi antioksidanti. Gurni ga tamo da nam to ne smeta, brate, u kadar tu. Hvala ti, brate. Šta, hvala tebi. I, brate, i to je to što se tiče Armenije i Gruzije. Zanimljivo, interesantno putovanje. I evo, recimo, jedna anegdota je bila jako prijatna, gde smo bili u jednom manastiru u blizini grada Kutaisi, to je vamo na zapadu zemlje, mislim zapadnije malo, nije na krajnjem zapadu. Isto masu star manastir, cela priča, mislim da je 12. vek, sada ne dužimo, i uglavnom ulazimo sad mi, ono, vreme liturgije. Mi dolazimo, zaključana vrata od dvorišta manastira. Ne možemo da uđemo. Za vreme liturgije? Za vreme liturgije ne možeš uopšte ni u dvorišta. A koliko to ujutro, tako ili... Da, ujutro, mislim, razlika je sat vremena, znači tamo je njima u 10. Da, da. Brate, neki lik je tu još bio, neki kao njihov vodič, imao je dvoje, ja mislim, nekih Mongola, Kineza, neki Kosovki, valja kao turisti. I vidim, ja sad on zove tamo neke telefone, ovo ono otvori, i otvori se oni, uđe smo mi, ajde do jaja, obilazimo tamo, tu su tri crkve i stvarno prelepe isto, ono, to, mislim, to ću, sad još montiram te snimke pa ću da kačim vlogove na YouTube sa tog putovanja, pošto nisam mnogo to ispratio na kačio na Instagram. Nisam ni znao da si bio, brate. Da, pa kratko sam kačio nešto, mrzelo me. Pa ne, više nego nemam ono, ti naletim na to, sad ne znam da li si bio pre, da li si ne, sad, ne, to ne je sad bilo. Ma više sam snimao u ovom horizontalnom formatu zbog YouTube-a, pa nisam onda mnogo toga ni izbacivao, osim neke baš ono zanimljive stvari, kad nas je baba jurila po groblju i tako neke ono bizarne stvari, ali to ćete vidjeti već posle, nego da završimo ovu priču. Ulazimo u crkvu, u toku liturgije, međutim, liturgija se odvija u jednoj, tu sa strane, omanjoj crkvi, znači nije, to je kripta, nije crkva. Je li tako, vađa? Aj sad. Pogrešnog čovjeka pitaš. Uglavnom, brate, čujemo mi neke glasove, a rekao, ajde da vidimo šta je. Ja vidim tamo, ono, brate, sad, jedan je, njih su dvojica, jedan monah tu sa strane i ovaj jedan tamo pred oltarom, znači. I mi sad ispred tu stojimo i ono, krstim se jer sam ušao u već ono, onaj kao, vamo, brate, u predvorje te kripte. Smešno mi je zato što, brate, je moja profesija da znam ovo, brate, ispala mi je reč iz glave, tako da kolege će mi zameriti, ali, brate, ali jevi. Neće ti zameriti, niko ko sve, brate, zameri. Uglavnom, i sad video nas je čovek, to jest taj monah, i bio je u fazonu kao, ajte, ovako pokazuje nam kao, ajde, uđite sad, jebi ga, ne možeš iskulirati monaha, brate, da kao neć duđeš, ono, liturgija je u toku, brate, ulazimo mi, ono, celivamo ikone, sve šta treba, ruke, ono, brate, završi se cela liturgija, on nas pita, ono, nešto, od kuda vi, valjda, na ruskom, ono, kao mi, kao Srbi, on kao, aha, važi, i nastavlja se liturgija, ono, i na kraju smo dobili blagoslov i sve redno kako treba, završi se cela priča, mi odlazimo iz crkve, gledamo dalje ostatak, pošto je baš veliki kompleks. Mislim, može se porediti sa našim Dečanima. Veliko je, ako lepo, skladno, mirno, znaš, i onda lepo ti je samo da budeš u tom ambijentu. I mi smo sad tu, obilazimo nešto, gledamo dalje. I sad jedan stoji, brate, monah, treći lik, koji uopšte nije bio u toj priči tu, ispred te glavne crkve. I on nam ovako pokazuje, kao, ajte, reko, šta je ovo? A brate, gde god smo se pojavili, pošto smo bili van sezone, brate, valjda zato što smo jedini gosti svuda, ljudi su nas čašćavali nekim rakijama, nekim vinima, nešto je stizalo, samo pijemo, brate. Pa da pijemo. Vreme praznika i to je tako. A post, brate, tada je još post.
brate, mi tamo jebote, šta sad, kako? I, i kažu, ajte vamo, naš. A ne pri, naš, ne znaju oni ništa, mi ne znamo ni ruski, oni ne znamo srpski, ne možemo da sporazumimo. Ajde vamo. Pratimo mi njega, brate, spusti nas dole u neke podrume, ono, podrumi sa vinom, brate. I to su, to su one stare tehnike čuvanja vina ukopane u zemlju. Baš ono, u samoj zemlji imaš oni ukopane velike čupove, da. I bata izvuče, pa kad krenu da toči, jedna, druga, treća, ako stani bačiška, razumeš, ono, vozimo, ne možemo, još na prazan stomak, no, ono, ne... Raznećemo se, razumije, ne ide, vrate, crkviš, mama, ajde, vrati ja Srbiji, vamo tamo, ajde, vrate. Popismo po dve, brate, ovo treće, ovo nama, brate, pusti, razumije, ne može, brate, više. Hvala vamo tamo, sve najbolje. Tako da, eto, to je jedna anegdota, ovako baš prijatna situacija, kad su vidjeli da smo Srbi, tako da, eto, braća Gruzini nas poštuju, bar njihovi monasi znaju. Znači, ako ovaj Ruse baš, evo, tako je, brate, pa znaju da smo pravoslavci i da smo braća. Ko svadi nas pravoslavce, brate? Ko nas i posvađa, jebote, nas pravoslavce? Pa, brate, katolici. Jel'a? Pa, ko je, brate? Smetim jako pravoslavce. Pa, čekaj, brate, ko je zavadio Srbe i Hrvate? Mučno je, brate, zavadio Ukrajinu. Mučno je ovo što se dešava u Ukrajini, brate, ono, dve najjače pravoslavne zemlje. Što je najgore, nisu, čak nisu ni konvertovani u katolike, a ratuju za katolike. Znaš, to je malo čudna situacija. Ljudi to dosta prave paralele između kao Srbi i Hrvati. Nije isto, jer Hrvati su opet katolici, pa je mnogo lakše proizvesti konflikt tu. Dok u Rusiji, brate, imaš bukvalno jednu istu veru. Gde je naročito teško proizvesti konflikt, brate, ubilački konflikt, ako su još ljudi iste vere. Tako da, brate, strašno, ali, brate... Pa ko je drugi nego Zapad to napravio, mislim, to je sad ono, suludo pričati bilo šta drugo, to je... Jasne su tu stvari, nažalost... Tužno je, pogotovo što je... Iako se mi smo se naslađivali pobedama ruskim, ovo ono, ali... Pa to je pogrešno. Kad znaš da učestvuje, mislim, u startu je bilo dosta plaćenike, je bilo one naci vojske, razumeš, pa Azo, bataljon, pa ovi, oni znaš da nemaju veze s pravoslavljem, ali ovo već sad gine... A to je mali procenat ljudi, tu ginu, brate, ljudi koji su ono, isto očevi, neči, muževi... Pravoslavci. Pravoslavci, brate. Ni krivi, ni dužni tu, brate. Braća koji je neko tamo poturio da gine i taj čovek šta će. Vidi, razmišljao sam ja dosta o tim... Znaš kako, s te moralne strane, kako ti da se postaviš da si na njihovom mestu u toj situaciji. Iako su ti oni pravoslavna braća, mrziš ih ili ne mrziš ih, nebitno, ali sam taj čin, da ti možda znaš i da nije ispravno nešto što Ukrajina radi, ali opet oni napadaju tvoju zemlju, tu gde si ti odrastao, možda tvoj grad. Tako je. Mnogo je zajebano. I onda ti si protiv i jedne i druge strane tu u suštini, ali, brate, znaš, ne možeš ti da kažeš da budeš dezerter i da bežiš, brate. Ne pitaš se, pa eto, možda budeš taj drugo Ukrajinac ili prvo Ukrajinac, kako već, da odeš, brate, tu dok se ne iskulira situacija, mada posle verovatno nećeš moći nikad ni da se vratiš. Mnogo je zajebana situacija. I popularna je sad ta priča kod nas kao, znaš, pa pogotovo sad sa ovom pričom da će da vrate vojni rok, pa kao nećemo mi da ratujemo, prvo niko nije ni pričao da ćete da ratujete. E, to je, ali uvek je, kao šta, ne, pa kao ćeš ti da ratuješ kao za Kosovo, brate. Da, Kosovo da gineš. E, to bi voleo baš. Ili za, da, kao za političar. To bi voleo da se malo dotaknemo te teme, jer sam ja skoro pokrenuo na mom profilu to priču o vojnom roku, i o tim stvarima, i najviše sam dobio tih komentara kao neću ja da ratujem za Vučića. E sad da vratimo celu priču, brate, opet vraćam fokus na ono šta je uzrok. Nedovoljno poznavanje istorije. Prva stvar, vojni rok i rat ne da nisu ista stvar. Nemaju veze, imaju donekle veze, znači vojno si sposobni. Druga stvar, ako izbije rat, brate, idemo i ti, idem i ja, ideš i ti, idu i oni. Idu i ovi što su bili u vojnom roku i ovi što će da idu na ubrzani vojni rok, jer nema Srbija 700 miliona ljudi.
Pa da sad kao mi imamo dovoljno vojske, ovi će da ratuju dok mi ovdje ladimo, ja u Užicu tamo šetam kjer. A nemamo ni dovoljno para da znači, platimo. Znači, to je prva stvar. Treba biti realan, ako dođe do rata... Niko ti neće ni pitati. Ne neći. Pita se, ko što se sad Ukrajinac ne pita, nego beži iz svoje zemlje, pa ga ovi love, pa tamo traže iz drugi, od drugih zemalja da ga izruče vamo zemlje da bi išao da, da ratuje. Znači, prva stvar, ne pita se debilu. Druga stvar, ne ratuješ za Vučića. Vučić možda jeste debil koji je zagovno, to su sada drugi problemi za koje smo opet mi donekle odgovorni. Ti ratuješ za svoju majku, za svoju decu, za svoju kuću, brate. Ne ratuješ ti, ne ideš ti u osvajački rat, nego u odbrambeni rat. Da li su ljudi u Prvom svjetskom ratu, 14. kad je Švaba udario, da su svi razmišljali, ma boli me kurac za Nikolu Pašića, koji je, malo je poznata stvar, brate, bio paralela Vučiću danas. Znači, sušti kriminal, suvi kriminal, otimanje, čak i prodavanje ono hrane nekim drugim zemljama u sred rata, gde naši ljudi umiru od gladi. To je radio Nikola Pašić. Znači imamo identičnu situaciju, brate, kao ovde, ali nisu Srbi došli i rekli, ma nek ide sin debil Nikole Pašića, koji krca u tom trenutku pare, u Parizu je živeo lik, pred rat, da, vozi skupa kola, čak, pazi sad ovu paralelu, opet, kažem, istorija se ponavlja. Postoji priča, ne znam koliko je provjerena sad, istoričari neki nek potvrde, ali ja znam za tu priču da je sin Nikole Pašića došao sa svojom privatnom jahtom na Krf u trenutku kada su naši vojnici još uvek stizali kao živi leševi, kupao se tamo go, sprdao se i čak je zgazio sa državnim automobilom jedno dete. Ne znam da li se sećate, ali pre jedno 10 godina jedan sin debil jednog moćnog lika iz Srbije je isto to uradio. I sad, znači, mi imamo bukvalno istu situaciju, ali ti ljudi pre, znači, to je tvoj deda, tvoj pradeda, nije to neki čovek tamo, pa da ti sada se distanciraš od toga. Tvoj pradeda nije rekao, nek puši kurac sin ovoga što krca pare i Pašić što je izdao zemlju, a otišao je da se bori. To je poenta priče, brate. Znači, ne boriš se ti za Vučića i za ovoga. Svakako nek puši kurac i Vučić i svi oni. Ali, brate, ako izbije rat, ne daj Bože, ali kažem, ako izbije rat, sad se opet vraćamo na početak priče o vojnom roku, bolje ti je da znaš da koristiš pušku, nego da ti da praćku, jer ne znaš da koristiš pušku i ideš samo da pogineš. Povećava ti šanse da preživiš. Jer, kao što smo na početku priče rekli, ti svakako ideš u rat. Tako da, eto sad malo možda, mada mnogo ljudi su isto nerealni, meni se javio jedan lik, kaže, brate, ratovi su za debile, danas veštačka inteligencija ratuje, ja ću da sedim kući da cirkam, da sedim na Tajlandu, da cirkam koktelčiće, a veštačka inteligencija će ratuje, ratovi su za debile. Znači, potpuna neinformisanost. Znaš, bilo koliko malo... To je svak ono odsečenje od realnosti. Odsečenje od realnosti. Ali takvi ljudi će najviše da najebu kad ih udari. Ti će prvi da najebu. Kad ih udari. Kad si nespreman i neobučen i ne znaš šta te čeka. Oni da ne ode u rat, da pogine, on će da ono odlepi psihički jer se ustro toliko da ono došlo mu nešto što nije očekivo i što je logično od čega ćeš da odlepi. Znaš, ti kad vidiš to straže stvari. Ne daj Bože. Čak i na 6 mjeseci do godinu dana, ne ovo 4 mjeseca, ali ako ništa drugo, evo ja nisam služio u vojsku, mislim da ti, nismo prošli redovnu obuku, nažalost, ja sam vrlo za to da se uvede, da čak zovu i mene i tebe, da prođemo redovnu obuku. Mislim, opet, jasni su problemi da ova zemlja nema pare trenutno da uvede taj vojni rok. To košta previše. Ali svakako treba razmišljati o tome. Ali ima model, pa taj model da ne moraš ti ni da spavaš u kasarni ili da možeš vikendom da budeš kući. A kasarne postoje, brate. Pa postoje, no prazne su, brate. Prazne su suda. Dobro, okupi ih. Infrastruktura još uvek postoji. Okupi vojsku, nek farba, brate, nek sređuje i nek radi obuku prepodne. Pa, tako je. Treba da se to o tome razmišlja, o tom pravcu, ali sad što, mislim,
ja vidim da se po Evropi sad priča u mnogim zemljama kako hoće da uvedu, znaš. Znači, oni šta, znaju... Videli su da, da i, ta, i ti plaćenici i ta vojska, kako god imaš ne para... Ne može, brate. Pa evo, kako god imaš para, ne može niko drugi da ratuje za tvoj kućni ne može, prag. Pa, eto, no opet, ti, opet lekcija iz istorije. Sve carstva koja su se oslanjala na vazale, koje su počinjene, su propala, brate. Zašto? Pa neće ja da ratujem, boli me kurac, brate. Šta da ja ratujem za nekog kurac? Ne, ko da više, dobro, brate, se svede. Ko da više i čao, čao. Ali, brate, kad ti imaš svoju zemlju, kad se ti boriš, mislim, što su Srbi ono, probili Kajmakčalan, Solunski front, brate, pregazili Kajmakčalan i došli, brate, do Zagreba, očistili sve. Če da vidi pa svoju majku, što, brate, brani svoju ženu, svoje dete. A neko za pare da bi tako grizo bole ga kurac na konju, ne bi mogao tim tempom da ide. I onda, brate, nije to realno. I problem sa Evropom je taj što je naseljena, mislim, i dalje nije u većinski, ali sa tim tendencijama i stopama nataliteta, odnosno mortaliteta ovih jeli, domorodaca i stopama nataliteta ljudi koji su doseljenici, odnosno migranata, ovih, ne znam, odakle sve su došli. Znači, demografija Evrope će se znatno promeniti i ti ljudi će, znači, sutra će živjeti u nekoj Francuskoj, ljudi koji nisu Francuzi, koji bole kurac. Da on ide da ratuje za Francusku. Ili u Engleskoj, sad ovaj kaže ja sam iz Irske, ovaj kaže ja sam iz, brate, ne znam, neke tamo zemlje, znaš, ja nisam Engles, što bi ja ratovao za Englesku? I sad si ti naselio svoju zemlju nekim ljudima koji nisu iz te zemlje i koji bole kurac. U tako suštini, naselio si ih ljudima koji ne vuku genetski kod iz tog kraja, iz te zemlje, čiji se dedovi i pradedovi tako, nisu tako borili za tu nema zemlju kore, i on nema, ništa ga... Nema osjećaj pripadnosti. Tako, kao što imamo ti i ja prema... Tako, kao što su imali, jeli, mislim, Srbi od uvek. Pa jesu. Jer su tu od uvek, jeli. To nismo treba, nastali juče. To treba vrednovati. A kakav je tvoj utisak u stvari o omladini i da li si nešto... Mislim da se malo stvari promenila bolje, da se ta nacionalna svest... poboljšalo, odnosno na taj period post bombardovanja i čak i mislim i čak i istraživanja govore da je bolji odnos naš bio tad, kao bolje smo gledali na NATO posle samog bombardovanja nego sad. Ne znam, što je absurd. Kako je to moguće, uopšte, mislim, ali što je apsolutno, znaš, jer se tad isto malo i poturala ta priča, pa je Sloba Milošević bio kriv za sve, znaš, on je započeo rat u stvari, znaš, nije, pa kao krivca, da, ispade, da. Znaš, Đinđić je pričao da NATO nas je oslobađao, brate, nije... Da. Zapravo smo sada skontali sve. Da no, dobro, bi, treba, skontali smo potrebna, da bi popušili svakako, razumiješ. Uvek je potrebna ta istorijska distanca da bi sagledali širu sliku, jer ne možemo, evo i sad ovo šta se dešava i oko Kosmeta i oko, ne znam, Ukrajina, ovoga, onoga, tek za 20, 30, 40 godina mi ćemo biti, aha, to su bili ti procesi. Ne možeš ti nikada da toliko široku sliku sagledaš iz jedne tačke dok neko vreme ne prođe. Mislim, tako istorija i funkcioniše, koji uvek se vraćamo toj istoriji. Ali, kažeš, za omladinu, pa da, i meni se čini da su malo se kovarnuli. Opasuljili ili ti kovarnuli na Užičkom. Kovarnula se omladina, ali pitanje je dokle će biti. A i pitanje je koliko je sposobna ta omladina sad. Opet, ja i ti smo donekle pa da, odrasli, mislim, opet, ne na ulici, ali na polju, na selu, kroz te neke poslove fizičke. Tako je. Znaš, nekako si pripremljeni za prošao si, teži život. Si nekako da. Životno, da kažeš. Pogotovo ti koji opet si putovao i video si tamo kako žive ljudi, pa dobro, i naviknuti da čovjek, se snađeš. Čovjek stiče iskustvo kroz sve, ne samo posao, kroz život. Ali, pa da, ali to ako si jeste... zatvoren u kancelariji ili u kući, ili, koje iskustvo ti stičeš, to iskustvo VR, ti... Ili u VR headsetu, znaš, kad za govna taj VR ti više ne znači ništa. E, to je to. To je stvar koja bi trebala se... I ono što sam ja pričao i kad sam ja upisao bankarstvo, i onda razmišljam, jebote, upisao faks, to može, taj posao može da ne postoji i neće postojati. Tako za 20 godina. Kome treba bankar, brate? Da. Imaćeš ono, kredite svoje, sve ti stiže na kripto ili virtualni novac i neki tamo baja se pita kakav, znaš. E, to je problem koji smo malo prepomenuli, što ne možemo uopšte da razmislimo šta će biti u budućnosti. Ti više ne znaš, brate, mene sad pitaju ono, klinci ajde tu kao srednja škola koji hoće sad da upisuju neki fakultet, kao, brate, će da upiše.
Brate, ja evo sad da sam u njihov, da mi ova pamet i te godine, zanat, ja brat, ne bi znao. Zanat. Zanat svakako, ali to, za to ti ne treba fakultet. Pa ne treba ti, ali uči zanat, pa to ti je, uči fakultet zbog svoje, ako što ti istoriju... Da, izdrkanja. Pa da, ali si dobio na širini, na edukaciji, dobro, da. Znači, svakako, to ti svakako, nisu ti bačene godine. Ti pa nisi ti potrošio neće. 30 godina na taj fakultet, nego 4 godine, je li tako? Da, da, 4 godine, spičio ga brzinski. Pa da, zanat, na kraju smo došli do apsurda. Sve, da sve, ali zanat, brate. Komfor došao glave. Mislim, zanat je izumro zbog komfora. Jer smo svi hteli da sedimo u kancelariji. I sad smo dobili, što je najjače, dobili smo kancelariju. Većina radnih mesta su ono, sad kao, sediš, brate, ne, ono, retka su radna mesta gde ti kopaš ovo, ono, to su čak i kod nas počeli da rade ovi sa strane ljudi. Turci, Kinezi, čak i ovi, brate, Nepalci, Kurci, Palci, svi živi. Sad smo dobili kancelarije, ali očigledno da to nije kao što smo zamišljali u srednjoj školi, kao, brate, ja ću na kancelariju, jebe, a vi se ovo sediš, brate, gospodin, kako ovo, poljoprivreda, kakvi gospodin, ovo, ono, zapravo obrnula se priča, brate. Evo skoro, brate, drugaru se u Beogradu živi, zapušila mu se kenjara, i ne može, dečko sipa ona nešto, sode, pičke, mama neće da otpuši na šanse, zove, brate, čoveka da reši, šta misliš koliko košta, ti otpuši kenjaricu. Šta, brate, dve, tri glave, šta? 200 evra, brate, tražio čovek, brate. Pa sad vi vidite, hoćete li kancelaricu, hoćete li kancelaricu, brate, znači, ili ćete... Znači, došao neki heržika, brate. Brate, je došao čovek, mislim, to je opet ona, ono, ponuda tražnja, brate. Znači, ti imaš sada, brate, svaki drugi lik se bavi IT-em, kurcem, palca, nekim tako poslovima, ili je pravnik, ili je ekonomista, ili je nešto, a koliko je ostalo vodoinstalatera, a svi dalje kenjamo. I to ti je sad kao sabereš i oduzmeš i, brate, aha, ovo je sad najtraženiji posao, zato što ovih ljudi, ovih kadrova imamo najmanje. Ista priča je sa građevinom, mislim, sa vrsnim majstorima, pa čak i ovi, što je najgore, brate, sada ljudi koji su se nekada zvali šegrti sebe nazivaju majstorima. Jer pravih majstora više nema. Ili su umrli, ili su otišli preko. To je ne, to. Brate. Sad promenio se i taj način rada i tehnologije su drugačije. I u suštini je sve manje više sažvakano da manje i mora da razmišljaš. Što u neku ruku dobro, u neku ruku nije dobro, ali uvek sam razmišljao o tome šta ako ovaj način života koji sad znamo se odjednom promeni iz nekog razloga. Verujem da se Ukrajincima promenio tu gde je ratno stanje, tu, znači... Ratno sranje, brate. To što ti ono, si bankar ili ekonomista, nama ne znači ništa. Apsolut. Rat to ne dobija. Apsolutno. Znači, da. Okolnosti ti kreiraju realnost. Tvoju vrednost. Tako je, tako je. U tom mikrookruženju. A najgore je što to ne možemo da uopšte predvidimo, a sami ti ne možemo da se spremimo, i onda dolaziš do zaključka da samo iskustvo ostaje vredi i da će opstati i najbolje proći u nekoj bližoj ili daljoj budućnosti ljudi koji su najpodložniji prilagođavanju. Dobro. Što je to i karakteristika ljudi, ljudskog bića kroz celu istoriju. Ali to su ljudi koji su najbliži prirodi. Tako je. Razumiješ? Što si dalje od prirode, ja ne pričam sad da bi nekom tu mudrovo, ja sam isto daleko od prirode kao i 90% omladine. Jasno. Ali opet imam, opet si bliži imam nego, dodir. Da, opet sam mnogo bliži nego većina. Tako je. A mogu to da popravim još više. Tako da ljudi koji imaju dodira s prirodom, koji dalje obrađuju zemlju, šetaju, idu u šumu, seku šumu svoju, sade novu šumu, jasno. Mnogo ja mislim da su mnogo sposobni za opstanak. Jesu sigurno, ali eto, mislim, ne moraju sad ljudi da se obeshrabre, ne moraš buraz odmah ideš da kopaš. Uzmi malo, edukuj se. Niti sam to rekao, ali... Znaš, gledaj kako neko kopa. Ali evo, lepo ja imati svoju baštu, znaš, jer kad za govna, kad nemaš situaciju da kupiš u prodavnici, tako je. Možeš da preživiš. E, nažalost, ljudi, taj scenarij, znači, sve scenarije ljudi u svojim glavama kao prevrću i svi sve znaju šta će da se dese, a taj scenarij kao niko ne stavlja, kao ja ne kažem da će toga biti, ali buraz...
može se desiti. Ne treba isključivati mogućnost. Korona ti je to pokazala. Znači, neko ima dugme sveta koje pritisne i svet stane. I čekaj, ona nije dovoljna jedna lekcija bila, brate. Mislim, kad je bila ona korona i ono zatvaranje, svi su bili u fazonu, čak je krenulo, ti vjerovatno znaš bolje o tome, ono kao da se više kupuju te kuće, zemlja, na selima, vamo, tamo. Znači, vidjeli su kao ovo. Ali evo, prošlo već koliko, 3-4 godine prošlo, odmah smo se vratili na istu priču, brate, odmah nas boli kurac za ovo i vraćamo se kao, ma neće to opet. I sad ako se opet desi, opet će nekome da se pritisne dugme, ono, izdrkanje, mislim, evo sad i najavljuju ovaj disease X. Da, sve je to već isprogramirano. Najavljuju ti buraz, a ti si ono kao noj, zabio si u glavu u pesak, u bulju ti ga, ono, guraju, brate, kao lagano, brate, bit će to dobro. Ili neće biti dobro, ali ja ne preduzimam. Uglavnom su ljudi u tom fazonu, joj, brate, neće biti dobro, sve sranje, budućnost je mračna, a šta ja preduzimam po pitanju toga? Ništa. Kao, radim sve isto što sam radio pre 5 godina, što sam radio jučer, što radim, kao dobro, brate, pa ako eto, već znaš... Samo što... malo da se razmišlja, bar tu kuću, verovatno, neki su i prodali, neki više nemaju ništa. Ako neko ima nešto, nek obnovi, nek čuva, nek... bude spreman da, brate, da se skloni kad može. Brate, nek ide na vikenda za Blej, brate, mislim, ne može, isto je velika varka u koju ljudi isto ne shvataju jer žive u nekim bajkama, da, brate, sad kao, znaš, retki su ljudi koji kažu, ma, selo je sranje, priroda je sranje, grad je do jaja. Većina ljudi kaže, brate, priroda je do jaja. Ali, grad mu je, delima, bliže mu ali, sve, posao ali dela tu, njegova škole. To ne govore. I većina je u fazonu, ma brate, jednog dana ću ja otići na selo. E sad, u redu je. I to je sve do jaja. Nisam ni ja u selu, nisi ni ti, brate, i ja ću otići jednog dana. Ali, brate, ne ide to baš tako. Da ti sad kao, e, pukao mi kurac i evo sutra sam ja otišao u selo i ja živim tamo. Tebi trebaju godine života i rada da bi uopšte stekao iskustvo i naučio posao kako se to radi. Ne možeš ti da odeš preko noći i ti da znaš da zakolješ svinju odjednom, da nađeš ti na YouTube-u kako se kolje svinja, brate, kako se, brate, čisti, kako se šta odvaja i kako se skladiš ti meso da ti ne propadne ovo, ono, šta se tu radi. Znači, ti moraš to za početak da ideš kod nekoga ko se bavi time, da gledaš, da naučiš. Pa tek onda, brate, to neće to ide. Biti ni tih ljudi više. A zato dok ih još uvek ima, ti treba to da gledaš. I ja, i mislim generalno ljudi to trebaju da prate. Burazira sam teno pre par godina da snimimo to, ono, znaš, kao kako se kolje prase i kako se natačenje na ražanje priprema. Pa, brate, ko bi obrisao bi to YouTube? Pa jes, ima to. Pa dobro, ali sačuvaš to kao negde u šteku, one, u šteku i onda kad bude baš jebeno puštaš negde tamo na live liku, brate, kao... Mislim, ne znam, ja da zakoljem ono... I, pa da, dobro, da si... ali snimaš nekog kako zna. Da. Jebeno, ali ja, da brate, nataknemo na ražanje, to da spremimo, to znamo. Nam trebaju, brate, ti tutorial nam trebaju. I da pojedemo, znam. Pa da, svi znamo da jedemo, a niko ne zna... Komfortno. Ali ta situacija je bila ono 1. maj, pa odem u selo kod nas. Ražan. Da, i onda dođe neka ekipa urbanih gradskih likova i ja i Burazir se polomimo, brate, kao... Jedini vi znate. Daj ovo, daj ono, založi vatru, natakne na ražanje. E to je najgore. Na seci drva, brate, ono, znaš... Ne znaju ljudi, brate, vatru da zapale. Ne znaju, znaš, osnovne stvari. Ne posmatraju oko sebe. Jer ti, a mi smo odrasli, ono, i to si gledao, znaš kad je svinjokolj, brate, meni ko da je, ono, praznik, brate. Pa jeste. Praznik, brate, pa cijel dan brazi, sam, brate. U stemu 6, brate, ali cijel dan šljaka, pratim sve. Ali se šljaka, brate, krvava šljaka. Pa kao daju ti da sečeš, ono, čvarke malo. Sve da sečeš, pa jesi praznio ona crevca, brate, ono. Pa s babom, brate, kad... kroz toplu vodu. Brate, oni miris, evo sad bi je miris. Ono, kad se ošuri svinja, brate, pa onda kad se, uf. Pa čekam, 3 dana se osuše crevca, brate. Pa kad se cede čvarci. Pa gde ćeš, šta će lepše, brate? Kažu ljudi, ideš ti na Zanzibar. Ma kakav Zanzibar, druže, znaš kad čvarki. I onda ručak, brate, baciš ono meso na roštilj, posle klopa se i ćao. A to je lepo, znaš, ono, to je ta lepota rada,
i tog ulaganja energije u nešto što ti se vraća. Se vraća. Jeste, ti ali upadamo sve u taj, u tu zonu komfora i sve ono. I mi smo, mislim, ja kažem opet, ne kažem da, da ja i ti radimo ispravno neke stvari, ali smo svesni. Daleko od toga. Ali smo svesni šta ne radimo. Daleko od toga, mi smo sigurno, evo ja, meni je cilj u životu da budem bar upola sposoban kao moj otac. Verovatno i tebi. Mislim, to je nedostižan nivo sposobnosti za mene. U ovom ovde dobu ja smatram da je to nedostižan nivo, ali čak i pola tog nivoa sposobnosti tog čoveka i generalno tih starijih ljudi, naših očeva, kad bismo imali, ovaj svet bi, brate, živnuo i dalje bi bilo nade. Jer, brate, ono, ti ljudi su stvarno, brate, stvarno su... Skoro sam pričao sa ljudima i ono kao sad treba krenem da pravim kuću u junu i onda kako je to, vrate, nekad bilo. Onda shvatiš, svi su bili majstori, imaš izvođače. Svako svakom pomogne da digne kuću, malo skupi para i ono kao, ne juri on radnike pa tu sad dođe izvođač. Samo materijal nabaviš. Da, samo kupi materijal i ono kažeš komšijama kad, vrate. Dođu svi, daj mešalice, daj na ploču, daj ovaj ozida, daj i to traje možda malo duže, ali okuće. To je ona priča, ona naša izreka, ja sam ovo sa svojih 10 prstiju, ali to je stvarno tako bilo. Kad dođe matorac, kaže, ja sam sa svojih 10 prstiju ovo napravio, ali mi to ne shvatamo šta znači. Djeda, kad su se preselili ovdje u Kraljevo, kad je kupio zemlju, ništa, brate, livada, sklepo neku kolibu od asa. Da, krenulo. Da, napravili ljudi, znali ljudi da naprave. Znaju i sad, ali to mi to ne znamo, mi to gledamo vamo tamo. I drugačije, znaš, mnogo više ti ceniš, mnogo više uživaš u nekoj stvari koju si sam napravio. Pa uzmi, brate, napravi ručak za svoju porodicu, za svoju decu. Pa buraz, ti znaš kako ti je. Zamisli kad su gladni još, a ti uloviš pa napraviš, brate, ručak. I ti, znači, to je direktno se prenosi, znači, tvoja veština koju si sticao, jeli, vremenom i energija koju si uložio da to se iscimaš, da ovo secneš, da ovo napraviš, brate, i onda na kraju kad svi sedite, jedete, brate, nema lepšeg doživljaja. Ali više ceniš prirodu, brate, i tu šumu, to sve više ceniš onda kad znaš odakle došlo, a ne ono kupio si u marketu ili naručio si na Voltu ili gde god. Ali to je sve srazmjerno, znači koliko si ti energije cimanja uložio u nešto, toliko ti se vraća. Znači, ako si ti, brate, se malo iscimao i dobio si ovo, eto, toliko vitamina ćeš i dobiti u toj jabuci. Odnosno, dobit ćeš pesticida, kuraca, palaca, svega osim vitamina, brate, ona je negdje... Daj nam da popijemo po jednu rakiju, kad, brate, pričamo, znači to, ja sam sadio i brao buraze, ne mogu, ne mogu, vozim, vozim, brate. Ne može, jednu šta voziš, brate, ajde, pusti. Vozim, brate. Nećeš da popiješ rakiju? Ne smijem, brate, vozim, poštuju se. Kako čovjek, ništa, brate, neću. Vrati Stef, izvini. Htio sam na brzinu da ga uhvatim, ali ne da se, brate. Pravila se moraju poštovati, znači, saobraćaju. I sad, posle te priče, hoću da te vratim na Matrix, Metaverzum, virtualnu realnost, novi Apple proizvod ove, kako zove naočare? Brate, nešto Vision. VR, nešto. Apple Vision. Apple Vision. Nije, nešto, neki Vision, neki kurac. Uglavnom, samo su dosta skupi, sad je to zadnjih par dana sprdnja. A joj, brate, koji sam ono... Htio sam da napravim nešto, rekao, kad bi našli, ali mogli smo staviti ono kao za skijenje, znaš. Da. Što znači, imam one VR, treba sam poneti, brate. Ja imam te VR za Sony, brate. Tad smo mogli doneti, pa kao VR da počnemo emisiju. Pa, brate, šta da ti kaže, brate? Ušli smo u Matrix, pazi... U Matrixu smo i bez onih naočara. A kad stavimo ona sranja... Ali sad se odlači... Sad si... Odsečeš se od fizičkog skroz, ono, od okruženja i od tog stana gde si zatvoren, odsečen si od toga. Pazi. Ništa novo, samo očekivan, jeli, nastavak evolucije tehnologije koju smo... Skoro sam pričao isto. Više niko nije ni u fazonu, wow, kao jebote, šta je, nego kao pa da čekamo to, kao pričamo o tome 20 godina. Ali opet treba biti svestan da smo mi već bili odavno van ovog materijalnog prostora gde se nalazimo, jer, brate, činjenica je, mislim, to sad svako od nas zna i svako od nas je bio u tim stanjima i dnevno je po jedno par sati u tom stanju,
da kad je fokus tvoje svesti u telefonu, džabe ti što nemaš ove navačare preko, ti ne konstatuješ ni zvuk, znači tebi neko priča. Reci koliko je frustrirajuće kad neko gleda u telefon, a ti mu se obraćaš i on spusti telefon kao izvini, brate, šta si rekao? Ja prvi to, znači, nije bio ja prvi tu. Ne konstatujem, ne, pogotovo kad je posao. U redu je, mislim, to jeste. Ali naš fokus je tu, brate, odsutan. I u principu ništa se nije mnogo promenilo što ti naučio, kao mi smo svakako bili od... Ne, promenilo se samo što si umnožio broj ekrana. Sad možeš još više. Umnožio broj ekrana i kao ono, zadimuje tebe i kao ti kad mi se obraćaš, ne znam da li si gledao kao, kako izgleda to, kao malo ti se skloni ta magla i kao pojavi se tvoja glava u fazonu. Da, da. Ne vidim te više ni... A možeš i da mi promeniš, možeš ono kao ako ti je skrndelj riba, pa malo da joj ubaciš šminke i to, da ne daješ više pare pa za dobro, šminku, to sad ono da ti bude lepa, nego kao... Ne, deep fake odmah, brate. Dodaš joj odmah, kao ko ti je riba, pa brate, Adriana Lima, tebi pa brate isto. Ali mi smo već smo odradili to programiranje kroz ono filmove, kroz knjige, da. Prošli smo to, znamo da će bude, znaš, kao ono što je Orwell pisao, u ono 1984. i tako. Životinsko carstvo, sve smo to doživjeli. Životinska farma, sve smo to doživjeli. Ba da, kako ne. Mislim, i onda je čak i teorija neka da je on u stvari i bio taj član, ono, mason, ko je neko ko je znao šta je cilj to i samo je pravio isto, neku najavu, to je ono, velika, programiranje. Meni bar misterija, mislim, opet to su ljudi koji su baš davno jer je pisali. To pisali nešto što je napisano, pa da, ali nije to davno, to je Drugi svjetski rat, to je 1940 neki. Pa dobro Orwell, recimo. Ali evo ja baš sad čitam knjigu Rus, jedan zamjatin se zove, knjiga se zove Mi. I to je knjiga koja je napisana 20 i neke, 23. 920 neke. Znači, između međuratni period. I, brate, to ti je Orwell. Pre Orwell. Rus. Zato je meni zanimljivo sad, kao, brate, otkud? Ajde Huxley, ajde Orwell, brate, valjda su obojica Britanci, pa kao ima mi smisla, oni su kao u toj celoj priči, pa možda da je to. I onda se pojavio Rus koji je pre njih pisao to sve, više je, pazi, Huxley je pisao više o ovom, to bio inženjeringu, to da. Kao, može se povezati s ovim vakcinama, mislim, ko je čitao Vrli novi sve, zna o čemu priča, mislim, on je više fokusiran na tu stranu transhumanizma, da, dok je Orwell više, jeli, pričao to pa on je udario posmatranju tako na komunizam, veliki pa kao šta će se desiti ako komunizam pobedi, onda smo u stvari videli komunizam da. Jeste pobedio, absolutno. Samo su to zamaskirali drugačije da, i iskoristili sve te dobre stvari komunizma za kontrolu su oni samo tako prepisali. Tako je. I najopasnija stvar je što sada imaju infrastrukturu za praćenje. Pa, zato a je poligon, recimo, sve zato je poligon recimo i bila Kina, jer Kina de facto ima najrazvijeniju infrastrukturu, tu tehnološku infrastrukturu, znači pričamo o kamerama, o tim nekim ono, robotima, o tim nekim ono, vozovima koji idu na sekund. Znači sve je merljivo i sve može... Da li bi oni opstali uopšte kao država da nisu komunizmu, teško, da nisu, brate. Da nema tog čvrstog režima koji bi uopšte... Toliki broj ljudi... I ono što ti pričao negde u podskao, a ne samo toliki broj ljudi, nego toliki broj gladnih ljudi, brate, pa kao... To je stvarno nevjerovatno. Daj sve... To je stvarno nevjerovatno, brate, ali to ti samo pokazuje koliko je ova tehnologija dala još veću moć ljudima koji je koriste, jeli, koji su je zloupotrebili. Ja ne kažem da je i taj VR i te neke stvari, da to ne može da se iskoristi za dobrobit čoveka. Uvek i počinje s te ali tačke. Zloupotreba tih tehnologija nas uništava, brate. Uništava, a ne zloupotrebljava tu tehnologiju samo kao vlada, pa nas oni prate, prisluškuju, kontrolišu i ne znam šta. Brate, mi je sami zloupotrebljamo. Koliko je, brate, dnevno na nekom Instagramu, koliko listaš, brate, Reelsa, koliko ovo, koliko ono. Brate, ti imaš slobodnu volju i dalje. Ti možeš to da ne radiš. Navuko si se. Sam, brate. Što se nisi navuko na heroin? Ja ti pravdamo to poslom. Pravdamo poslom, ali brate, više ne mogu ni time da se pravdam, jer ja, brate, da bi okačio jedan story, treba mi ono, minut, ili pet, ili deset, ako pa nešto moći. Pa jeste, ali to uvek, znaš, ja sam, što bi ti rekao, masu vremena.
na društvenim mrežama. A suvremena, pa isto. Ali to je bezbroj profila, pa postoji jedan, drugi, treći, pa kao podižeš brend, pa šta rade drugi, pa je poslušao YouTube. Mi bar imamo izgovor, dobro si rekao. Pa da, ali ni to nije izgovor, opet gledaš da ne izgubiš neki dodir sa realnošću oko sebe i da ne upadneš u tu mašinu komentara, te tvoje neke vrednosti virtualne koja u realnosti možda ništa ne znači. A nesvesno se dešava upravo to što si rekao. Svi mislimo kao ma lagano, ma još malo, ma ovo, sedneš 5 minuta pa prođe vreme. I evo, aj kad smo pričali o vojnom roku, samo jedan kratak ekskurs na ovu temu, recimo, kaže ljudi, baš smo isto pričali, pošto mnogo ljudi se istrigerovalo kad sam pokrenuo temu vojnog roka, uglavnom u negativnom kontekstu, pa i treba malo kojim jebe mater. Treba sve na vreme profiltrirati strukturu ljudi koja te prati. Brate, kaže ljudi, ja 4 mjeseca da idem ili 6 mjeseci ja svog života da dam, da tamo kao izgubim ja. U smislu, on će izgubiti to vreme, jer će on, za Boga, za 4 mjeseca logično napraviti milione. Tako je, svi smo sada, svi jurimo milione, svi smo vidjeli Andrew Tate, brate, vidjeli smo, veštačka inteligencija, sad ću ja napraviti 7 modela, onih OnlyFans modela na veštačkoj inteligenciji, napravit ću ja milion preko noći, jer to tako može, sad ću ja sve, znači, taj neki hype je, sad je generalno to kao popularno i to ta neka šarena laža da milioni mogu da se zarade preko mjesec dana ili za godinu dana. I sad on, kao, brate, ja da izgubim 6 mjeseci svog života na vojnom roku, kažem, brate, ok, ajde da vidimo koliko vremena dnevno samo na Instagramu provedeš i šta si radio na njemu. I to sad saberi koliko je to mjeseci, godina, čega već svog života. Koliko si prespavao, koliko si gledao nekih filmova, ono, koliko sam, evo ja sad polazim od sebe, koliko sam noći i dana proveo naduvan gledajući failove na YouTube. I vrištao sam od smeha, ali to je vreme koje je otišlo u nepovrat. Šta je bilo? Ja sam se naduvao i gledao sam, brate, 4 sata, ono, kako lik pada, razume, ono, uvek se neki padao i kao, pao lik, slomio se ko pička, smešno, kao, vrate, do jaja, i šta ćemo sad, pa ja sam buraz mogao akademiju da završi za to vreme, koliko sam gledao naduvan klipove, a ne, vrate, vojni rok. Čile doktor. Bio bi šta hoćeš, brate, samo to vreme da si uložio u nešto konstruktivno, znači bio bi šta hoćeš, ali jebi ga, vrate. Tako da kao ljudi mnogo su ozbiljni, svi su u poslovima, svi su zajebani, svi prave milione i oni, izvinjavam se, vi nemate vremena da se osposobite vojno, pa ćete sutra ono kao, brate, da... Neću, brate, da mračim mnogo, ali kao, nemojte biti debili. Dobro, ali pošto, ono, vratio bi te na knjige i na filmove, obzirom da to što najavljuju... Desi se, dešava se, misliš da će i ovo gore da se desi, brate, ili neće? Koje je konkretno? Pa nema koje konkretno, brate. A misliš ovo gore? Znači, evo sad ovo konkretno za VR, pa za metaverzum, ima onaj film sa ovim Gerard Butlerom, kad, kako se zove taj film, znaš, kad imaš ove zamorčiće, oni neki buržuji bogati stave naočare i onda kao žive njihov život, pa kao... Nisam gledao, ali mogu da zamislim to, ono... Mislim, ima neki filmova, knjiga na tu temu. Pa znaš kako? Pa do priče Terminatora i Matrixa. Da, svakako. Ti kao, kako se zove, kiborzi. Mislim, pazi, definicija kiborga je kao čovek i mašina, tako. Ja mislim da kiborzi odavno postoje, jer ti sad imaš, recimo, ono, kad su počeli ljudi da ugrađuju one, brate, pacemakere ljudima. To je, brate, neki začetak toga, tako? Ali to je, brate, začetak toga je sa smartfonom, brate, ne treba ti ništa da ti ugradi, on ti ga je stavio u ruku. Ali smartfon ti nije implementiran. Nema veze, stavio ti ga u ruku. Ali dobro, po definiciji kiborg je kao taj... Nemoj ti meni definicija. Znači da ti imaš, brate, deo tela koji je, brate, robotski, je li tako?
Mi to već imamo, ali se to koristi u dobre stvari. Znači, opet pričam, ljudi koji, ne znam, ostanu bez noge, ostanu bez ruke, brate, ti sad imaš, brate, tehnologija napredovala da ti imaš, znači, nije nužno loše da, brate, čovjek postane kiborg gde to treba da se desi. E sad, pitanje je dokle će to sve da ide. A pitao si me da li će, kako će biti kao to budućnost, da li će da ide na gore, na bolje. Ja bar verujem da ništa u životu, a ni svetu nije tako linearno. Iako sada sve okolnosti i svi faktori ukazuju ka jednom ishodu budućnosti, koji je ovaj što smo pričali, vrli novi svet i, ne znam, 84. Sve vodi tome, a opet neka druga strana kaže, a možda i ne bude tako, možda se mi izborimo da ne to, bude tako. E, to je stvar koju ljudi previđaju i misle kao, ako su sada takve okolnosti, to je tako i kraj priče, da smo se svi usrali. Međutim, ukoliko se promeni samo par nekih tu varijabli, a tu je previše, znači za budućnost, znači šta je budućnost, brate? Ja sad, da sam napravio pogrešno skretanje, tamo ne bi bio ovdje, znači banalna neka stvar, brate. A zamisli za kakav to bi odjek imalo za 10 godina, razumeš, da sam ja sada se preselio u neku tamo drugu državu i ostao tamo da živim. Kako bi se to sve promenilo, znači drugi život živiš, sve drugo, druge ljude upoznaješ, drugo, možda bi se i drugim stvarima bavio, drugu ženu bi oženio, drugo, znači sve se menja. I onda, brate, sadašnjost je sastavljena iz beskonačno varijabli, ili faktora, koje mi ne možemo da kontrolišemo, čak i da hoćemo. A ne mogu da ga kontrolišu ni ovi što pokušavaju da kontrolišu svet, o kojima sve vreme pričamo. I tu, ako se promeni samo jedna, dve, tri stvari, ovo o čemu mi sad pričamo, to kao VR neće zaživeti, to što, brate, se nešto, znači, samo jedna stvar da se promeni, sve se menja. I čitava ta, znači, menja tok civilizacije, menja smer. Mi sad vidimo da ide jednim smerom, ali, brate, možda se desi, brate, sad u jednom trenutku da ovde ima skretanje ili drugo, mislim, uvek ima milion skretanja, to je tako, sad kao vizualno da to nacrtamo, brate, budućnost nije linearna i uvek može da se očekuje svašta, jeli. Ne može se predvidjeti šta će se desiti, može se pretpostaviti, ali opet ponavljam, ukoliko se ne promene varijable koje su u ovom trenutku aktuelne, a to se ne dešava, kao ne može, brate, kao već to biti sve isto. Nešto se menja. Tako da ne treba se paranoisati i plašiti jednim ishodom budućnosti, treba uvijek biti optimističan i najebati se keve debilima. E, sad kad si kod debila i kod tih koji bi da kontrolišu sve, imamo situaciju da je sve više napada na Srpsku pravoslavnu crkvu, pogotovo kad dođu tako ti neki naši praznici, gde, ajde kažem, kulminira to taj nacionalni identitet i srpstvo i obično se javi ista masa ljudi i debila da to ospori, da kaže kako je to zastarelo, kako je to vraćanje u srednji vek, kako to ne treba tako, kako treba se okrenemo zapadu. I nekako se već zadnjih 10 godina stvorio neki model da je još jedna jedina kočnica kompletnoj toj promjeni svesti ovde je Srpska pravoslavna crkva. I onda su konstantno udari na nju, pa čak ne samo sa spolja, nego i iznutra, što je još gore. Imamo i te situacije, mislim, nismo eti kompetentni da pričamo o tome previše, ali gledamo i posmatramo šta se dešava i pričamo sa ljudima koji možda malo više znaju i ko su nekad bili verski poglavari i ko su sad, neki su i dalje ispravni, neki nisu. Mislim, i oni su pod uticajem i oni tako su na kraju krajeva ljudi i kao ti i ja. I ljudi podložni, su kvarljiva roba. Tako je, podložni iskušenjima. Svaki čovek, naravno. I đavoljoj raboti. Tako pa, je, tako je. Kako da se borimo protiv, ajde kažem, mi smo ih nazvali drugosrbijancima, ja ih zovem autošovinistima. Autošovinist, drugosrbijan. Kako se boriti protiv njih? Zavisi na koji način nas napadaju. Ako nas napadaju, mada još uvek nisu postali agresivni, jer a ne smije da nas napadaju. Psisice, pa da. Pa ne, a, dobro, da, logično. nisu postali agresivni, pa su sada kao tu, jaki su na rečima, jaki su na, ne znam, mrežama, na ovome, na onome. Manje više, uzrok tome je ništa drugo do
propaganda. To je, jeli, evidentno, brate, svima nama, tako, da je to taj neki zapadnjački fazon, gde je ljudima ponuđena šarena laža i gde su ljudi okrenuti, to jest ponuđen im je alternativni svet koji ne postoji. I oni veruju u njega. Ta Evropska unija. Tako je. Evropske vrednosti. Evropske vrednosti, Evropska unija, Zapad, Amerika, tako dalje. I nažalost, mislim, opet, dobro si rekao, nisam baš toliko kompetentan da pričam, jer smatram da bi ljudi koji su psihijatri mnogo bolje dijagnostikovali to. Zašto neko ima potrebu da beži iz sveta koji je realan, da beži od realnosti i da živi u svetu koji je, mu je neko, jeli, rekao da je takav, da je idealan, pa, i da selektivno bira stvari koje su, jer ni jedna država nije idealna, to je činjenica. Daleko od toga. Pritom ima ozbiljne probleme i upravo to. Znači, ta Evropa nije onakva kako je vide oni. Vidi, to je o Evropa koju oni pričaju, to je Evropa iz ono bajki, filmova, iz brošure. Sve je iz bajke. Sve iz bajke i onda kao sve je negde tamo bolje, a kod nas je sve sranje. Ljudi su poverovali u to, zamrzali su ono što jesu, brate. Zamrzali su sebe, zamrzali su svoju zemlju. Mislim, opet kažem, brate, da nije te crkve, da nije tog mentaliteta našeg naroda, pa oni se ne bi danas rodili, ja i ti ne bi ovdje sedeli, brate. Samo da je taj mentalitet danas, malo pre sam napravio paralelu sa Pašićem i sa Vučićem i sa sinovima debilima i sa mentalitetom ljudi koji su ipak opstali i borili se i odbranili. A brate, sad mi imamo mentalitet koji se ne želi boriti, ne želi braniti jer misli da ne brani se sebe. Znači on živi u nekom svetu. A ne, sama činjenica da je crkva preživjela komunizam i taj period, znači gde je, pa opet vaskrsla i digla se na neke... Ali kao što si rekao, komunizam i dalje vlada svetom, brate. I on upravo i opet napada. Pa dobro si rekao, mislim, nema šta. Crkva je i dalje stup i crkva i dalje propagira prave vrednosti. A to je, na primjer, nešto što najviše smeta, kako ćemo da ih nazovemo, satanistima dubokoj državi, ima ih... Ali znaš šta je utisak? Da je ne smeta njima crkva i vera, jer nisam primetio da imaju problem sa islamskom zajednicom ili sa... Da, konkretno pravoslavlje. Sa jevrejskom, konkretno pravoslavlje, zato što je pravoslavlje nekako vezano za srpstvo, i znači ako si, znači duboko vezano, iako ne kažem da ljudi koji nisu pravoslavci nisu Srbi, daleko od toga, čak sam ja onaj koji je uvek bio protiv te teze, da je možda i bila teza naših verskih poglavara početkom 20. veka, znači daleko od toga, ali prosto je sinonim, znači da, a kad unište Srpsku pravoslavnu crkvu, uništit će i srpstvo i sam taj odnos prema srpstvu, i to je... Jeste. Međutim, ne bi ja to vezivao samo za Srbe, jer imaš, eto, aktuelno hajku na Ruse, celom svetu. Pa jeste, ali pravoslavci su i Bugari i Rumuni, pa ne vidim tu hajku na njih. Misliš da je to nije... Jer evo... Da njima nije ta crkva vezana toliko za nacionalni identitet. Da. Nisam uopšte razmišljao u tom pravcu, mislim, o Bugarima i Rumunima, ali oni definitivno da nisu... E sad, to ima možda veze sa svetosavljem, pa možda sa, kažem ti, samim tim odnosom, ili je problem sa srpstvom? Definitivno. Srbima koji su tu nekako... To svakako da jest. Mislim, trn u oku si, brate, i prkosiš i kao... Čak mislim da nije pravoslavlje problem, nego srpstvo. Ako od nas je to vezano jedno s drugim, pa dobro, ima, brate, mislim, svaki poraz boli, ono, svakako da NATO nama nikad neće oprostiti 99. godinu i sve što se rešava tu. Mnogo stvari pre toga, ono i za koje znamo iz istorije, možda i za koje ne znamo. Pa da, ali ovo je sveža rana. Znaš, šta se desilo sveže, brate, ne zaboravlja se tako lako. Što NATO, pričamo Nemce prvo imaš, znači prvo dva rata gde... Dobro, ali to se desilo davno, mislim davno, pre 70 godina, ali 80 koliko. Ali svakako da je ovo kao posljednji rat koji je bio aktuelan ovde i gde su, jeli, pretrpeli
ono, neočekivane gubitke, to ćemo se svi složiti. Je li sad neko će se tu, neko će da kaže Srbija je pobedila, neko će da kaže izgubila, ovaj, sad nećemo da ulazimo u te priče, ali svakako da smo im naneli ono štetu koju ne da nisu očekivali, nego ono, najbali smo im se mile majke. A to se ovaj ne prašta, to je opet mnoge biznise pokvarilo, mnogo para je to koštalo i njih i njihovu vojnu industriju, gdje smo i ne znam, oborili ovaj nevidljivi avion, brate, koji je tek trebao da se ovaj prodaje drugim zemljama, znači to su milijarde izgubljene, nije stvar, znači ne su taj ljudi, nije stvar u oborenom jednom avionu, a zapravo nije oboren jedan, nego su oborena, čini mi se, dva, ali jedan je sleteo tamo u Hrvatsku. Pa ne, to priča da je B2, onaj... Da, to je B2, ali dva i Stelta smo, nebitno sada koliko, znači da li je jedan, da li dva, da li je pet. Znači, mi smo njima milijarde izbili iz džepa samo tim jednim obaranjem jednog aviona, a da ne pričamo o tom bombarderu koji je isto bio možda najskuplji u tom trenutku na svetu, taj B2 bombarder. Tako da, to se sigurno ne prašta tako lako. Ovaj, i znaju oni da sutra ako bude sranja, da će se opet Srbiji opirati. Tako da, moraš, taj narod je oduvek bio buntovnički narod i nikad se ovdje nijedan okupator nije lagano proveo. Uvek su dobili po ušima, svi koji su došli, ono, na kraju su ono popušili. Zato znaju, mislim, oni su očigledno čitali istorijske knjige, za razliku od naših ljudi, brate, i oni vide da, koja je priča i gdje je problem, gdje je potencijalni problem. Pri tom, mislim, opet naš narod nikad neće ovaj biti za članstvo u NATO-u, njihov cilj je jeli, geostrateški, kao što i vidimo, mislim, kao sve su zemlje u NATO-u oko nas, brate, jedini si tu koji bodeš oko, tako da logično je da tu smetaš i da će da te gađu, da te sjebu. Ovaj, ali metode današnjeg ratovanja su mnogo subtilnije, jer... Ne, sad te ne si bavi, sad te kupe. Pa, 1001 je način sjebavanja jedne zemlje. A jedan od tih je sjebavanje, pravljenje unutrašnjih sukoba. Upravo ovo što pričamo. Znači, drugosrbijanci, prvosrbijanci, trećesrbijanci, litijaši, ovi oni. Znači, mi smo već podeljeni, a svi smo Srbi. Znači, oni su cigani, u neku ruku... Tako, tako je. Znači, podele nas definišu. A to je opet neko nam dao od ozgo da se svađamo, isti smo narod, a to je na kraju krajeva nešto što je... recimo i uzrok konflikta u Rusiji, odnosno u Ukrajini, i tako dalje. Znači, podele. Nije rat samo kad se puca, i to treba ljudi isto da shvate, brate. Rat je i medijski, rat je i trovanje, ne znam, hrane, vode, vazduha, rat je na hiljadu, rat je kad te vakciniše, brate, kako se to kaže, eksperimentalnom, brate, nekom bućkurišem od koga dobiješ srčku sa 23 godine i sad odjednom su kao normalno da mladi ljudi dobijaju srčane globalno udare. Zagrevanje. Ovaj, da se to globalno zagrevanje dešava i tako dalje. Znaš, sve je to rat i na sve te načine oni pokušavaju da nas sjebu. Uvek je posljednja, svi beže od rata, onog klasičnog rata, gdje mora da se puca. Znači, to je posljednja stavka. Ono, kad ne može više da se na drugi način rešava, ovaj, onda se pribegava tim nekim konvencionalnim ratovanjima, ali eto, za sada, nažalost, čini mi se da im dobro ide. U podelama u našoj zemlji, kao što smo rekli, znači, to je druga smijanci, ovi oni treći levi, brate, ovi oci vratuju, ovi neći vratuju, pacifisti, ovi su sada ateisti, ovi su budisti, ovi su pravoslavci, ovi su Miroljub, pa, Petrovi, sektaši, znaš, ima svega, a sve smo isti narod, ima nas fazno 6-7 miliona, to je apsurd, znaš, delimo se kao da nas ima, ne znam, milijardu, pa kao da imamo taj luksus da se delimo, a čak i da smo ujedinjeni i dalje smo, ono, baš nas je malo, slabi smo. To je činjenica, treba da shvatimo da nismo mi neka sada da možemo toliko da se kurčimo. Mislim da je najveći udar danas na porodicu. Da je cilj da se sjebavanjem crkve sjebe porodica
Jer je porodica nukleus, jezgro svake zemlje, svakog svega. Porodica je bukvalno jezgro svega, brate. Jer ti ako kreneš i po Bibliji od Adama i Eve, to je porodica, brate, koja je jeli svoje seme posejala i onda je išlo sve dalje, jel tako? A ti u jednom trenutku kad sjebeš tu porodicu, kad sjebeš, brate, kad oduzmeš pravo roditelju da vaspita svoje dete, kad ubaciš obavezu roditelju da, ne znam, svoje dete šalje na neke časove nekih predmeta koje su, koje ti zaglupljuju dete, recimo. Sad, mislim, razumeš šta ovdje ti kažem. Znači, sad ti da šalješ dete od 10 godina na seksualno vaspitanje. Alo, čemu priča? Ne, to mi opiremo se, ali to opiremo se zahvaljujući Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Upravo, upravo to. I pa smeta i ta verska nastava, koja opet nema veze samo s pravoslavnim, znači verska nastava ima upravo to. Veze i sa drugim veroispovestima kod nas. I de facto da nameću kroz tu neku borbu za, evo sad imamo taj rodno senzitivni jezik, kako zovu sad o, pa, da brat. Mora da se menja u svim knjigama svuda, znači policajac, policajka, tako da. Odatle se počinje, kad se jezik sjebe, onda ti sve polako ide, znaš. Jezik mora se, ljudi uopšte ne shvataju koliko je jedan jezik važan. I koliko su to što mi mislimo na sitnice, koliko to može da utiče u nekoj potencijalnom budućnosti, jeli, u nekoj bližoj ili daljoj, naročito daljoj budućnosti, malo po malo, kao oni sada pederi, onaj, ne znam, Petar Vasić, brate, kad mi izađe pa kaže fucking yeah, fucking awesome. Razumeš? Izgubili su ljudi, sad pričaju te neke anglicizme, pričaju stranim jezikom, a imaju svoj. I okej, okay, ne kaže ja da je taj lik kreten ili ne znam šta, ne pratim ga. Ne sviđa mi se to konkretno što tako priča, ali ja verujem da on i mnoštvo ljudi koji tako pričaju uopšte ne shvataju koliko će to u nekoj budućnosti da bude. Ali to se ispravi u školi. To se ispravi u kući, brate. To se najviše u kući, ali brate, jer u školu, nažalost, više ne možemo da se uzdamo. Jer prva stvar, deca su nezainteresovana zbog ovih tehnologija koje imamo. Druga stvar, profesori su nekompetentni. Nisu pedagozi. Brate, ja... Nisu ni adekvatno plaćeni, nisu ni adekvatno edukovani, nisu, brate, tako je. Degradirana je ta profesija kao mnogi drugi. Tako i je, tako ti je. Kad degradiraš tu profesiju... I još jedna stvar u odbranu profesorima, jer ima tu mnogo i dobrih i ozbiljnih ljudi, njima su vezane ruke zakonom. Ne, jesu ja. To je problem, što on više nema ovlašćenja, on ne sme mnoge stvari da uradi. Ne, ali on preživljava, brate, od te plate, jedno tako preživljava, tako i sad još treba on da menja sistem i da, ma boli ga, da mu kurac, visi otkaz. Da mu visi, da. Zato što će on sam da ima stvarno i profesora koji pored svega toga to rade, ali brate, otpor, da, koji, je, otpor je, na koji to najde, on je na nivou države da se sprovede reforma čitavog školstva, jer mislim da je to trenutno najvažnije za nivou države, kad država mora Nemcima da štampaju knjige. Mi se sad pričamo hipotetički. Ali mi državu nemamo i onda se sve završava. Da, pričam kako bi to trebalo da bude sutra kad mi budemo sutra kada kad meni Vučić preda, brate, ono, kaže, dobar si bio, najao se sendviča, sad je vreme da ti budeš ministar. Koje bi ministarstvo? Pa, brate, prosveta, čemu pričam? Jel? Pa, brate, prosveta ti je ključ. Znači, to ti je edukovanje budućih generacija koje će sutra biti ova zemlja. I to je ključ. Znači, ako se... to je temelj. To je temelj, brate. Ko nam je ministar prosveta, sad nema. Nemam pojma, ali neki debil. Ko je bio, brate, da. Ma ne, Vučić je, brate. Ko je ministar policije, Vučić. Ko je ministar vojske, Vučić. Ko je ministar, Vučić je, brate, jedno ime. Koga boli, ovi su imena koji su tu kao na papiru, brate. Šta se onaj pita, brate? Ali, brate, mi smo ga glasali. Pa ja jesam.
Pa šta ti kaže? Ma jesam, šta 2000, koliko mi je dao? Pa, 2000. Ti se ne završava sva priča, brate. Zna, evo, brate, nije, da zaklopimo ovo. Pa, brate, ma šta, ko nas jebe, brate. Ne, kaže, brate, skoro sam čitao, u Svetom pismu kaže Gospod Bog, daću vam vladare po srcu vaše. Čini mi se da je tako sad, da držite me baš za svaku reč, svako slovo, ali mislim da je to jako, jako realna stvar i da ako malo bolje razmislimo o celoj priči, da ovaj... Či kad mi prestanemo, budemo pohlepni ovakvi, onakvi, da će... Ja sam to onako malo šaljivo ilustrovo, ali onog trenutka kada prestanemo da bacamo pikavce, kad počnemo da smatramo da je pikavac smeće i kad prestanemo da ga bacamo iz kola na čvrgu ili ovako pored, tad će Vučić pasti sa vlasti. Misliš da ćemo zaslužiti bolje tad? Kad mi budemo bolji, tad ćemo zaslužiti bolje. Dobro, Čile, ja bih ovdje završio, brate, ovu priču, pa da nastavimo, brate. Lepo smo, brate, se ispričali. Jesmo, lepo si mene, brate, si spustio, nisam mnogo pričao, prozivaju me, brate, da ja zovem gosta, pa ja pričam. Ma, brate, svakako ste prozivali. Šta bi šta sad pisati za mene? Kao, gde si našo ovog... Stavi ovaj šeš, šta li će pisati? Uvijek će pisati nešto. Ne znam, brate, prozivat će te. Haters gonna hate. Nego baciš ih. Haters gonna hate, man. Baciš ih u dubiozu, brate, prozivaš jedne pa druge, a mi u stvari smo ono borci protiv sistema. A zapravo pričam kao da ne trebaju te podele, ovo, ja širim podele najviše. Pa ti smeti kladionice, pa ti smeta Marko Šelić, a.k.a. Marcello. Da, Marcello. A, dobar je Marcello, brate, dobar je. Ne, dobar je momak, brate, bio je nekad. Pa dobar je, naš kako. I dobar je pisac, ali, brate, naš kako, aj sad, kad smo se dotakli njega, ja sam kao klinac, ja sam, znaš, on je krenuo, ja sam baš tad bio klinac kad se on pojavio, onda te neke teme, pa tad teško se živi, pa onaj, znaš, izvorni rep. Da. Ne, dobar je bio, režima, slušali, svi smo ga slušali, nema šta. Brate, u jednom trenutku se kaže da se ništa ne menja, on, brate, sve crno i... Bori se za neke stvari, ali se nikako ne bori za srpsku stvar. Ako to, mamu, ujebem. Nikako kad treba da se za srpsku stvar, brate, boriš, tebe nema. Kad treba da kažeš da mi stoka i da je Evropa tamo predivna. To je problem, mislim, ne samo Marcello, ajde sad uhvatili smo se njega. A imaš Vidojkovića, brate, ja Vidojkovića sve knjige sam pročitao. Marcellovu knjigu tu, ono, zajedno sami nekoliko puta. Ne zanima me to, nego, mislim, njihove knjige. Ali, a i to šta ti čitaš, Vidojković. U srednjoj školi sam ga čitao, znaš, pa ti zanimljivo, on psuje, ono, onda, brate, malo odrastiš, shvatiš da je smrdljivi jedan zadrigli majmun, razumeš, narkomančina jedna raspala i to. Pa, brate, ne znam šta bih ti rekao. Pobegla mi je misa, brate, sjebo si me, brate, sad da ti kažem šta sam hteo. Da su, brate, nije problem u Marcellu, u Vidojkoviću, Ne, u tebi je problem, to smo, brate. A da, brate, u tebi je problem, brate, ovaj podcast širi, laži, brate. I nastavit će tako. I, brate, sad ćemo da jedemo one sandviče tamo iza, vrući su stigli, brate, iz SNS štaba poslala braća naša sandvičari, ali čini mi se da nije parizer. Mislim da je šunka u pitanju. Kvalitetno mortadela. Pa normalno, brate, nismo mi bilo ko ovdje da nas hrane. Brate, hvala što si bio moj gost. Hvala tebi što si me ugostio. I nadam se da ću doći još koji put, brate, ali onda ćemo odabrati, znaš, specijalno, sad smo otišli široko, znaš, pa smo bacali se jedno na drugo, a onda ćemo da biramo, serijale. Ja mogu sledeći put da dođem, brate. Pa ćemo piramide u Bosni, pa ćemo, znaš, sve. Doću, brate, peške sljedeći put, ću prenoćiti da možemo da pijemo. I da napravimo pijani podcast. Može. Pošto mi ovi trezni, nisam ja navikao mnogo na ovaj vid priče, ali... Može, brate, gore je namešteno. Vidiš, parkirao si ovde, gore ima, brate, krevet. Da, imaš parking, ima sve. Odeš, brate, možeš spavaš dva dana. Vidiš, to je zanimljivo, brate. Sljedeći put sigurno će biti to. Ništa, brate. Pozdravljam te. Vas pozdravljamo isto, ostajte mi dobro, pišite nam komentare kako vam se sviđa ova priča, mene napušavajte Slobodno Čileta još više, imate na platformama za slušanje, da preslušate u kolima, Spotify, Apple Podcast, Deezer,
To je to. Vidimo se u sledećem podcastu. Sve najbolje i živi bili. Ćao. Doviđenja, braćo.